Ja bih vas zamolio da svi sednete kako možemo da počnemo na vreme, kako i dolikuje za ovakva predavanja, i dao bi reč prorektoru, profesoru doktoru Miloradu Unkoviću. Dobro, poštovani dragi studenti i profesori, zadovoljstvo je da mogu predstaviti danas jednu svetsku firmu, svetsku kompaniju SAP, koja je svuda poznata. SAP, ona ima 50.000 zaposlenih u svetu i 50 zaposlenih u Srbiji. Prema tome, slični su brojeva će kod nas biti 5.000 za nekoliko decenija. Dobro, zadovoljstvo je znači da imamo danas takvu firmu i ugledne direktore koji će nam podržati predavanje. Firma je znači osposobljena da širom svijeta uvodi pojednostavnog menadžmenta, kako znati, kako upravljati, kako imati pravi informacioni sistem, kako imati sva pomagala da firma bude napredna, da bude uspešna. Sa nama je znači SAP West Balkan d.o.o., znači deo svetske kompanije, i predavanje će nam održati oblasni direktor, znači direktor za ovo područje, Dušan Radošević, i project manager u SAP-u Željko Andrić, opet mu je draga prezimena, jer su mi veliki prijatelji bili Janjić i Radošević. Ovo je, znači, tretiramo i kao početak uspešne saradnje, nadam se da ćemo se truditi sa jedne i druge strane da je razvijemo i da bude potpuno uspešna između te svetske kompanije, jedne od najčuvenijih, ako ne najčuvenijih u ovoj oblasti, i normalno jednog univerziteta, koji je vrlo kvalitetan privatni univerziteta koji se brzo razvija, koji ima izuzetne reference i koji ima izuzetne performanse. Prema tome, zadovoljstvo je da počnemo danas saradnju i zamoliti ugledne i drage goste da počnu sa predavanjem. A mi pažnju da slušamo. Srećno. Hvala lijepo. Dobro, kao što vidite, moj ime je Dušan Radošević, kolega Željko će nastaviti. Imamo otprilike dva bloka od 45 minuta. Moramo da se, bar ja moram da se izvijem napred, znači mi nismo klasični predavači, više smo, znači, bavimo se biznisom, tako da se unapred izvinjam, možda pristup neće biti nešto što će vam biti sasvim kako treba. Moram da priznam da ste nas ovako malo zaintrigirali, mi smo naravno sretni, ja se zahvaljujem na prilici da predstavimo kompaniju SAP. S druge strane, imam uvek bojazan kad se napravi klasična biznis prezentacija kako to studentski mlađi svet prima i doživljava, pa probat ćemo da napravimo neku vezu između realnog života i ono što se ja nadam da vas sada zanima. Ja imam sina vaše godine, tako da nadam se da delimično mogu da razumem interesovanje i probleme, a s druge strane pričat ćemo i onome što u poslovnom svetu radi SAP. Ako bude jako komplikovano, pitajte, možete da prekrivite u bilo kom trenutku i meni i kolegu, a imat ćemo na kraju blok za pitanja, onako da kažem, možda duže i ozbiljnije na kraju prezentacije. U principu, ja ću pričati o tome šta je kompanija SAP, iako je, što kaže moj Gregor već delimično rekao, i onda ću pričati šta to SAP od produkata ima od proizvoda, znači šta se to danas u svetu nudi i šta se u svetu nosi kad je informatika. To je jedan od najpoznatijih svetskih trendova s kojim ćemo danas da vam predstaviti. Znači, prvo o kompaniji SAP. Da ne bih krenuli odmah sa biznisom, znači da pogledamo, ja ne znam da li, ja sam ovde pokušao da izvojim neke društvene, a to su možda informatički ili sociološki trendovi. Znači, recimo, mi danas živimo bar po ovom kulturologu koji se zove Jeremy Rifkin u doba pristupa. Šta to sad znači? Pa, po klasičnoj ekonomiji, ovde su profesori koji su bolje od mene u tome, Adama Smitha, neka okosnica, jedan onaj kamen temeljac, da kažem, sadašnje moderne ekonomije je u stvari vlasništvo. Jeremy Rifkin tvrdi da je osnovni koncept opšte od toga pravo pristupa, znači mogućnost da iskoristite i da pristupite nečemu, a da je vlasništvo jedan graničan deo toga. Znači, ako nečemu imate pravo pristupa 100%, onda je to vaše. Ali možete da imate, ne znam, u hotelu pravo pristupa na 3 dana u toku godine, ili imate time sharing apartmane i tako dalje. Znači, neke stvari su pitanja za 21. vek, da kažem, su unutar ekonomisti to sad mogu da odgovore, a ova je jedna izazovna teza futuriste koji kaže da li je vlasništvo specijalan slučaj nečeg opšteg. Ili imate ovo, ne znam, sad koliko to pratite, to malo politika, onaj peti amandman. Možda je interesantno, znači onaj peti amandman američkog ustava koji kaže da danas, odnosno da je jedan od osnovnih
prava demokratije da čovjek može se slobodno da iznese svoje mišljenje. Gde? Pa na nekom javnom prostoru, na javnom trgu, zato što istorijski od uvek život se odvio na trgovima, imali ste pijace, imali ste razne govore, ljudi su se sretali, tukli, volali, ubijali, ne daj Bože i tako dalje. Znači, to se sve odigravalo na trgu. Pa danas imamo problem šta ćemo da radimo sa petnim amandmanom, zato što ako padne kiša, da ne kažem sekire, i svi se zavučete u Merkator i počne neko da govori politici, on je javni trg, to je neko digao, to je neko platio, uložio pare da se tamo odvija biznis i pitanje da li vi smete to tamo da govorite. Znači, teoretski može da dođe obezbeđenje i da vam to zabrani. A onda je pitanje gde je javni trg. Znači, gde ćemo mi u budućnosti kad svi odemo pod svodove i kada nam klima bude idealna, možemo da iznosimo svoje mišljenje. Znači, dosta ozbiljno pitanje. Odgovori su razni. Ja sam samo postavljam pitanja odgovora, ćete možda vi davati, pošto je na vama svet ostaje. Jedan odgovor je možda u virtualnom svetu, gde postoje razne socijalne mreže, socijalni networksi, pa će tamo moći da se, ako to ne bude kontrolisano, kao što u ovom trenutku srećom internet nije, moći će da se iznese mišljenje. Znači, praktično dolazimo do socijalnih mreža, kao što je, ne znam, Facebook, kao što je Twitter, kao što je nešto drugo, koje su postale toliko značajne da i politika i biznis moraju tome da vode računa. Kompanije moraju da razmišljaju da njihovi klijenti, njihovi korisnici preko Twittera, umesto da sad traže dve reference, on postavi ili preko Facebooka i kaže gde da kupim to i to. I dobije 100 odgovora. Znači, ono što je nekad marketing radio ciljano, danas možda je on kontrola. Ja kažem da imam najbolji produkt, svi pitati okolo, pojavite se na internetu, oni kažu tako, to je glupost, ne verujte onome što prodaje svoju firmu, on ima interes u tome, a ja mislim drugačije. Znači, dosta je ozbiljna stvar, znači mora to da se radi. Cloud computing, pošto čujem da ima dosta studenta informatike, to je nešto, neki koncept koji danas je isto važan, vrlo je bitan. Znači, šta to znači, pa ćemo i tim stvarima da se bavimo. In-memory database. Mi smo došli do situacije da su sada memory računara toliko velike, uvek su bile brze, ali toliko velike da je pitanje da li ona organizacija podataka koja odlikuje, znači baza podataka negde na disku, ali ono u stvari sada neophodno. Da li mi možemo faktički da koristimo memoriju za skladištenje podataka, a onda ona struktura koja se inače drži u bazama podataka postaje manje značajna, jer je pretraživanje idealno, vrlo je brzo, nalazi se u memoriji. Znači, ovo su neki koncepti koji, da sam ja pokušao da napravim neku vezu prema vama, da vidite da i mi koji se bavimo biznisom razumemo i mi živimo u ovom svetu i mi razumemo šta se u svetu događa. Problem starijih roditelja, oni koji su sada u biznisu da shvate vaše probleme, da razumeju, da bi zajedno živeli, mi moramo da ispratimo ono što vi sada radite, nekad u staro vreme bilo je obratno. U doba, a to je do pre 20 godina, kad je svet bio snabdeven, tako ja to vidim, ovo je lično mišljenje, manjkom informacija, sad imamo problem u zadnjih 20 godina, mi sad imamo višak informacija. Znači, na internetu imate hiljade bajta, megabajta, gigabajta, ne znam, terabajta podataka, petobajta. Šta je problem? Možda imamo manjak prava. Nekada je bio manjak informacija, sad imamo višak informacija ili možda manjak prava. Šta to znači? Kad zatrebate izuzetno važnu ciljenu informaciju, recimo stručnu, to je još jako teško znači možete opšte i tako dalje. Znači, pitanje je, znači sad su neki algoritmi, ja sam već u matematičkoj konstrukciji pretraživanja postali važniji nego ikad, zato što imamo višak, treba doći do onoga što nam stvarno treba. Pa biznis se isto tako bavi ovim stvarima i ja mogu da vam kažem da bar jedna kompanija pokriva neke od ovih stvari. Znači, prati se i bavi se socijalnim mrežama, bavi se tim cloud computingom, bavi se in-memory database-om i ta kompanija koju mi danas predstavljamo, zove se SAP i ona se ovim trima stvarima stvarno ozbiljno bavi. Ovim dvema recimo se ne bavi, zato što jednostavno pojam u socijalnoj sferi jako daleko od biznisa. Ja pokušavam da napravim vezu, znači imate deo iz socijalne sfere, kao što socijalne mreže koje su vezane sa trgovinom i sa prodajom i sa biznisom, ali nešto što je stvarno, ne znam, to je sad društvo 21. veka, kako ćemo na to odgovoriti, ako odgovorimo dobro, imaćemo perspektivu, ako odgovorimo loše, možda nećemo imati perspektivu. Znači, vidjet ćemo kako će to da bude. Znači, toliko o tome da kažem da postoji stvarna veza između realnog sveta i onoga sveta mlađeg sveta budućnosti, kako ja vas doživljam, i onoga što, da kažem, klasičan posao radi. Što se tiče izazova kompanije, da sad malo sa društva pređemo bliže kompanijama, mi se nalazimo u ovoj situaciji. Znači, imamo hiperkonkurenciju, zato što globalizacija učinila da kompanije mogu da konkurišu jedno drugo na različitim granama sveta, imamo ekonomsku nesigurnost, da ne pominjem krizu i neću da širim priču, ja ću sve više voditi na SAP i SAP software, znači imamo zahtev za onim, da kažem, održivom
održivošću ili ono na engleski reči sustainability, znači održivost razvoja, održivost postojanja za sigurnošću opstanka. Imamo znači klijenti koji su sve pametniji i sve više traže i trebate nešto njima da date. A da budete, boreći se sa svim ovim konkurentni i profitabilni. To mi je lako da jako kažem. Sve kompanije koje na ovo uspešno odgovaraju su žive dok to uspešno rade. Onog trenutka kad ne uspeju, faktički propadaju. I kao što znate, vekovi kompanija su danas potrokači nego ranije. Imate jako mnogo onih koje se stvaraju, koje jedno vreme žive i kao u evoluciji neko njih opstanu i porastu ili se drže nekom nivou, većina pada. Mada treba voditi računa, kapital ne može da miruje, znači teško ćete ostajati, morate rasti ili ćete doći prinom pada do smrti. To je ta kletva koja je vezana za kapitalizam. Znači jedina konstanta i promena, to se nije promenilo hiljadama godina od onoga Pantareji pa do danas, kao što vidite, potpuno je stvar ista. Jedan od odgovora koji kompanija sad pokušava da da drugim kompanijama, znači biznisu, je sledeći. Znači, da pomogne da današnji svet funkcioniše bolje, znači to je socijalno odgovorna kompanija koja podržava razne humanitarne aktivnosti i ulaganje u te stvari se uvek vraća kod razne dobiti od toga da je svet bolji stvarno u nekim delovima koji se pomognu, do toga da to ima i onaj povratni marketinški efekt, do toga da u stvari kako će sve biti bolje. Ako je ona osnova koja obezbeđuje egzistenciju bolja, što u stvari čini jedan deo kompanija i mi znači pokušamo da napravimo da te kompanije rade efikasnije i da na ove izazove koje imamo odgovaraju bolje. Ako sve kompanije odgovaraju dobro, onda teoretski neće imati krizu. To je sad opet sporno, ali je to nada, da je to tako. Znači, predstavljamo kompaniju SAP, videli ste na onom naslovu SAP, software, znači analizi i programi. Nemačko ime nije maštovito, nije nešto izuzetno. Nemci se bave onim, kako ih rekao, stvarima da naprave nešto stručno efikasno kao Mercedes, BMW, naprave dugotrajna i dobra kola, Italijani prave revize, pa to važi i za SAP. SAP software je software koji je pouzdan, izuzetno efikasan po dizajnu, može da se razgovara, ali ja to ne bih preporučio ako neko želi da se koristuje program. Znači vidite ovde, recimo ove zanimljive, znači godišnje 10,7, 11 milijardi, bila je kriza, znači 2008. je bilo je preko 11 milijardi dolara profita. Prema mojim informacijama ne znam da su tačno srpski bruto produkt je nekako oko 30 milijardi, znači ovo je trećina srpskog bruto produkta, 38, znači četvrtina. Znači, da imamo predstavu o čemu pričamo, o kojoj veličini kompanije radimo. Znači, 105.000 kompanija svetskih koristi SAP. SAP znači, pravi programe za sva preduzeća i za razne industrije, u ovom trenutku za 25 posebnih industrija ima specijalizovano rešenje. Imate 12.000 korisnika u više od 120 zemalja, možda bih istakao ovo, ima više od milijardu evra godišnjih investicija u istraživanju razvoja. To je jedan od razloga. Znači, zašto može da se održava na tržištu i da bude jedan dosta ozbiljan brend. Ne može niko da napravi ovakav rezultat i ovakav promete sam. Tako da SAP ima i partnerske kompanije, znači, to je sad šansa i za naše ljude i za male zemlje. Znači, 2009 kompanija radi i sarađuje sa SAP-om i pravi dodatnu vrednost. U ovaj prihod nisu uračunati njihove pare. Tako da to bude, ovo je samo onaj deo koji zarađuje čisto SAP. I naravno da su SAP je deo vrlo velikih raznih komiteta, stručnih, društvenih itd. Ovo je da vidite kako otprilike izgleda kriva rasta SAP-a, to je ono što sam pomenuo, kompanija mora da raste ili stagnirati ne može, ako počne stagnira, to je faktički pad. Imate ovde cifre do 2008. godine, dalje je počela kriza. Znači, ovog trenutka je bilo preko 11 milijardi evra. Znači, SAP kao i ostale kompanije napravio pad za vreme krize i, da kažem, u ovom trenutku je to 10,7 milijardi evra prihoda SAP-a i raste ponovno. Znači, tako da to je koštalo, koliko je koštalo, 5%, da kažem, ukupno grevenjima, što se sad smatra uspešnim onog trenutka kad se iz krize izašlo dalje. Na zapadu je uobičajeno da se ove cifre govore. U Srbiji nije, nego mi kažemo mi smo lepi i pametni i verujte mi na reč. Meni nemojte ništa verujte na reč, ovo su cifre, pa kroz njih pokušajte da zaključite koliko je kompanija jaka. Ono što je lepo u SAP-u, to je da je stvarno multikulturna kompanija, znači jeste centrala u Nemačkoj, u gradu koji se zove Waldorf, to je vrlo blizu Heidelberga, to ste da kupuju i grad i tako dalje. Grad je vrlo mali, znači on ima 5000 stanovnika
trenutka, a sad ima 50.000 zaposlenih, a u centrali radi 20.000 ljudi. Znači, gradimo 20.000 ljudi tu. Znači, šta je? Nemačka ima jako dobru infrastrukturu i ljudi putuju i rade u toj centrali iz Frankfurta, to nije daleko od Frankfurta voda, ja kažem 50-60 km. Znači, dobar deo Nemačke se orijentiše i rade ljudi, znači, to je tamo sadašnjost, kod nas će da može biti budućnost, kad naša infrastruktura bude dobra. To je stalo zaposlenih, znači 49.000, ovo je cifra od juče, možda danas neko što je došao. Znači, procena žena 30%, s tim nismo zadovoljni, ali to je realnost. Prosečna starost je 7,2 godine. To je dosta važno. Kad sam ja završio fakultet, ja sam smatrao imam jako mnogo vremena. Ne treba da se plašite, ali nemate mnogo vremena. Morate brzo da napredujete. Budite spremni da odmah posle diplome ozbiljno radite. Ne vredi ono 10 godina će dužimo pa će onda da radite. Onda možete budete prestati. Zato što je, znači, ovo fokus, ovo je prosek. Znači, najviše se u ovom dobu radi. To je dosta važno sad. Znači, bit će onda da posle vremena. Mislim, dok je živ, može da uživa. Mora ima vreme da počne da radi, što u Srbiji ovako je malo pitanje. Prosečna vreme u kompaniji je nekako 5 godina. To je standard neki, da neko ko ostaje jako kratko u kompaniji, nije kvalitet ili je varalica, pa u prvoj godini dok ne shvate kakav je ostane, pa onda mora promeni firme. Ne morate večno biti u kompaniji, ali u proseku se ostaje danas 5-6 godina u kompaniji, znači imate životni ciklus boravka, imate ljude u SAP koji rade 20, 30, 40, 50 godina. Nije sad to neki mast, ovo je samo neka informacija kako to izgleda u kompaniji. Ovo su neke razne nagrade, znači kompanije se trude da zadrže ljude. Dobri ljudi često nalaze posao i na drugim mestima. Jedan od načina da ljude zadržite, osim da im dajete dobar i kvalitetan posao, je da su i uslovi ili mogućnosti koji u firmi imate tako. Daću jedan primjer, ja imam kolegu koji, za razliku možda od većine nas, strašno voli da putuje. Iako je moji godina. Znači, on se stavio na listu, SAP-ovu listu, u kojoj tražio poslove izvan svoje zemlje, inače Slovak i tako dalje. Neki dan smo se čuli zato što mi je zatrebo koji je projekt u Srbiji i on je govorio, rado ću doći 67. Ja ga zapitam, šta ti je to 67? Kažu, to je 67. zemlja koju sam posjetio od trenutka kada smo se ti ja zadnji put čuli i videli. Znači, ljudi stvarno, znači oni u prilici radi od Anda u Južnoj Americi pa ne znam do Sibira. To je lepa mogućnost ako kompanija omogućava tako nešto. Zato su potrebni uslovi da on ima posla, ko će dobiti njegov posao u matičnoj zemlji, da njegov menadžer s tim slaže i tako dalje i tako dalje. I da postoji naravno neka ekonomska isplativost iza toga što se u osnovi svodi na to da kada on radi po svetu njegov deo prihoduje dobro, a troškovi su nego napolju, ali znači moguće je ostvariti. Ona milijarda koja je u istraživanje i razvoj je grubo raspoređena ovako. Znači, faktički negde po ekvatoru imate razvojne centre u svetu, imate laboratorije za razvoj softvera. Na jednom svetskom događaju koji se odigra ove godine paralelno u Orlandu i u Frankfurtu, govorio je jedan od vlasnika SAP-a, čak više ne direktor nego vlasnika, koji je sada univerzitetski profesor u Kaliforniji, pošto je obogatio se i kad je na kraju zaključio da hoće da nađe novi smisao u životu, postaje profesor. To je opet zanimljivo, jel? Znači, to je nešto što je za ipak nekako cenjeno i dobro. On je rekao, ja zadam programski zadatak da mi se nešto napravi i odem da spavam. Tokom noći radi se u centru razvojnom u Šangaju, pa se posle toga radi u Bangaloru u Indiji, pa se posle toga radi u Waldorfu u Nemačkoj. Kad se ja ujutro provodim, ja imam rešen programski zadatak koji sam postavio. Znači, veoma zanimljivo. Znači, firma je globalna i može tako da radi da nema spavanja. Znači, da se 24 sata radi razvoj, znači 24 sata dnevno, kao što se 24 sata, što je možda mnogo važnije, radi podrška prijema. Znači, i vi, bez obzira da li radite danju, noću, u kojoj god hoćete doba, znači, dana ili noći, imate suport iz najmanje jednog od 3 svetska centra koji, znači, imaju neku globalnu vodu da rade 8 sata. Ovo je jedna kratka, vi ove brendove znate, ali ovo je jedna lista koja kaže šta je to SAP u smislu tržišta. Znači, to je kompanija koja je ove najveće, znate da ima ona lista 5.000 najvećih, 500 pa 5.000 Forbesove liste, znači 2/3 kompanija sa Forbesove liste koristi SAP. Znači, to je softver koji je tako napravljen, ne znam, kolega Željko mi danas skrenuo pažnju, kaže, ne znam, verovatno nosite
imate ovaj mobilni telefon, jedete u McDonald'su, pijete Coca-Cola svaki dan, letite možda Lufthansom, ne znam, ovaj Strabag vam, tu je negde, kako se zida stan, ako Bog da, Zelo. vaš život je možda popiven. Da ne pominjem da recimo 9 od prvih svetskih 10 pivara koristi sap i tako dalje, znači sad je to alkohol, ali recimo u večernju časima je tako, znači i to ima veze sa sapom. To je ovako dosta interesantno. Posebno u automobilskoj industriji da imate jednu informaciju. Ako ste ozbiljno dobavljač autodelova, a nemate sap, ne možete da poslovite sap, ne možete da poslovite. Znači ove toliko veruju da uvođenje tog softvera popravlja standard, da je to neki, kao što je ISO de facto standard, kao da je količine sapa da imaju standard za automobilsku industriju, da kada to imate, oni vam veruju, kada nemate, onda vam ne veruju. Sad to je pitanje, kao ja sam pametniji od diploma onoga koji je diplomirao. Možda jesi, možda nisi, možda si Bill Gates. To će da živno pokaže, ali ja ne znam da da te zaposlim. Pošto je nemam toliko vremena da izučavam da li si ti genij ili nisi, mi treba diploma, da ne bi to morao da provera. Znači, to je ono što je sasvim normalno. Kako da izgleda u Srbiji? To je opet nije loše znati. Pa Srbija ima tendenciju, makar u nekim oblastima, da bude neki centar, znači kancelariju u Beogradu, znači pokrivaju se ove sada zemlje, to su delovi bivše Jugoslavije, znači Srbija, Bosna, Crna Gora, Makedonija i Albanija. To nije bilo ono, ali sad izgleda da smo počeli mnogo da se volimo. U svakom slučaju imamo znači ovu teritoriju koja se pokriva znači iz Beograda. U početku se uzije samo preko onih 2200 jedna od tih 1200 partnerskih firmi, to se proširilo i u ovom trenutku znači imamo 47 zaposlenih u Srbiji. To su bili podeljeni u dve grupe, znači jedna grupa radi lokalno, prodaje softver u lokalu, faktički to je vezano za prodaju, za neko uvođenje Željka i jasno iz ove oblasti. Druga grupa su konsultanti koji uopšte ne rade u Srbiji, znači njih je praktično pola. Oni rade po svetu, imaju ono što se zove utilizacija preko 90%, znači nemaju dan odmora, i kako se zove, neprekidno rade napravljaju, a pare dolaze u Srbiju. Znači, to je ono što bi bio, ja bih rekao, san svakog rodoljuba, da prodaje intelektualnu vrednost i to 100%. Znači, to je nešto što je možda jako dobro i to je možda prilika za vas koji dolazite. Znači, radi u Srbiji relativno jeftino u odnosu na mnoge zemlje, ali pamet bi trebala da bude dobro. Ako pamet dobro radi jeftino, onda imamo business case da jednostavno da kako se prodaju napad. Inače, locirani smo ovde, to je komšilu koji, ako znate, da imamo sekciju US. Tako da nije nas teško naći. Kako to izgleda u Srbiji? Obično se kaže da, vi pričate o nekim tamo inostranstvu daleka geografska daljina i budućnost daleka, ali nije. Kao što vidite, evo i ovdje imate puno. Srpska pošta, Politika, SBB, Ministarstvo finansija, Elektroprivreda Srbije, Dina Štediša, Delta, najveća kompanija u Srbiji. Znači, oni su već na sad. Znači, u Srbiji ima preko 100 kompanija koje već govorite sad. Znači, opet dve grupe. Jedna grupa kompanija, to su one klasične srpske kompanije, kao što je, ne znam, Pošta, kao što je sada Delta i tako dalje, a deo su one kompanije, Elektroprivreda da ne nabrajam, a deo su one kao što su Coca-Cola, Tehnogas, Intelon, OMV, to su kompanije koje imaju centralu negde drugo, ali sa jednom živi rade ovde i takođe koriste SAP i takođe koriste naše znanje da se to stvarno koristi u primjer. Toliko o, da kažem, kompaniji SAP. Znači, što se tiče nekog merenja, poređenja osim cifara, znači, među softverskim kućama na svetu treća, znači, po veličini, po softveru za privredu, znači, proizvodnje poslovnog softvera prva na svetu. Znači, najveća za proizvodnje poslovnog softvera, ako uračunate sve živo, od MS Office-a nadalje, onda je treći na svetu. Sad idemo u ovaj drugi deo, znači, pretpostavljam da vi ove stvari znate, a možda i ne znate, znači, ako šta je to je? Da li neko zna da odgovori uopšte? Taj pojam poznat ili nije? Vidim da kažete da jeste, da sam malo je bilo dobrovoljac da kaže šta bi to bilo. Dobro, da vas ja ne mučim. Znači to dolazi od engleskog 3 slova, Enterprise Resource Planning. Znači, kao što je u proizvodnji bilo dosta teško i komplikovano upravljati neophodnim resursima. Ako se desi... Jesmo li gledali? Vidite. Znači, ima neophodno upravljati resursima tako da proizvodnje može neophodno da se obavi i naravno, i one priče, naravno kako je proizvodnje industrijske, uvek je ona situacija
resursi, recimo da mislimo samo na materijalne, da se dobro njima upravlja i da nemate više. Ako su skladišta robe, onda imate zamrznute pare, to je loše. Ako su skladišta prazna, ali isto kritična količina, onda je loše šta će proizvoditi pa će to skošti još više. I taj prvi software koji se ti bavili su takozvani MRP software, Material Requirements Planning. ERP je nešto po nazivu došlo kao nastavak na to. Poboljšano upravljanje resursima, ali ne samo materijalnim, nego svim resursima preduzeća. I prva kompanija koja je u stvari dala definiciju je ova, znači to verovatno znate, jedna od najvećih kompanija u svetu, Gartner, ona je definisala šta je to, znači jedno 2000 i dala jednu definiciju, ja nisam htio to da prevodim, to je ostalo engleski, pošto se u svakom prevodu gubi se semantika. Ali znači to je takvo pokrivanje poslanja preduzeća da može da sprovodi strategiju, da može da pokrije industrijski specifične stvari, znači za onu industriju koju se kompanija nabavlja, da može da vodi brigu o okruženju i da omogući i inter-enterprise komunikaciju. Znači to što sad vi imate razne procese kod vas u firmi, to je u redu, ali vaša firma nije samo u svetu, i postoji okruženje, komunicira sa svetom, treba da bude u situaciji da na odgovarajući način komunicira sa svetom. Na primjer, ako ste vlada, pa imate portal, što mi sad imamo u samih 6 meseci javne nabavke, bilo bi jako dobro da taj proces može se automatizuje, da bude transparentan i da se to radi brzo i jednostavno. Daj Bože da će to da se dogodi, imamo prve neke korake, u ovom trenutku to nije povezano sa stavom, pričam kao građani, znači imamo borbu da to dovedemo do jednog optimalnog nivoa. Znači šta je stvari ono što se srećete sa razvojem informatike? U svakoj firmi imate jako mnogo potreba da se nešto isprati i proveri. Da imate računovodstvo pa da se provere ove stavke, promene u knjigovodstvu, pa imate magazin da se vidi stanje vašeg recimo, pa imate neku prodaju, pa imate šipanik vaših kupaca, pa imate nabavku i tako dalje. Znači, software se razvijao tako da su se pravila takozvana ostrva, kako se zove, informatička, ali ta integracija bilo je jako teško da se napravi. Znači, to i jeste teško zato što su veze dvostruke, višestruke, kad nešto povežete puno puta svaki pokret na sve one okolne aplikacije ima veze i u stvari praktično se softveri grubo dele na one koji sad imaju tu integrisanost i oni se zovu ERP, kako to značilo, da ne ulazimo sad u detalje, to će profesori ERP 1, ERP 2 i tako dalje, nego znači softveri koji radi integrisano i oni koji radi kao ostalo. I dobijemo znači situaciju da ako ja napravim nešto samo za mene, to će možda biti lepo šareno i neće biti jako efikasno u programu, jedino što moj kolega Željko neće znati šta ja to radim, dok tu nam savjeti. Tako da softver koji napravite kao ostrvo može da bude lepši, simpatičniji i efikasniji za pojedinu zaposlenu, kada se nas 50.000, nema nikakve svrhe. Znači, nas interesuju softveri, da kad ja nešto kucam, oni 49.999 će znati da se nešto odignu. Tako da ja svaku poslovnu promenu unesem samo jednom i na jednom mestu, a da se vidi ako je potrebno na 49.000 mesta. To je teorija, ne treba to da se vidi na 49.000 mesta, ali možda treba da se vidi na 5.000. Od nas 49 i to na onih takvih 5.000. To je otprilike ideja da se napravi taj softver. Zašto ja ovo pominjem? Zato što je SAP prvi i najviši proizvođač, da kažem, takvog softvera ili softvera u svetu. Rekli smo da uzima 2/3 od najviših svetskih firmi i SAP je postao poznat. On se inače razvio, to vam možda bude interesantno, što je 5 mladih inženjera odlučilo da napusti kompaniju IBM, koja je nekako kolarka svih najvećih firmi u svetu. To je bilo tako davne 72. godine i krenuli su da razviju softver sami za svoj račun. To je bilo 72. Šta je danas vidjeli? 11 milijardi evra, znači ljudi koji su se opojili i koji nisu imali veliki kapital, imali su pamet i jako mnogo, verovatno još dve stvari, jako mnogo nade, dobre volje i sreće, pošto jedno od drugog ne može, kao u sportu. Da bi uspeli u biznisu treba da budete najbolji i da imate vezu i da imate sreću. Ako se sve to ne poglupi, ne možete. Ako ne proba, to je kao ona priča kupi ovci, jel? To vi znate, jel? Da ne pričam vicem. Znači, firma je krenula i napravila je taj prvi integrisani softver negdje između 72. godine i ovog minuta 1958. Šta se odjednom dogodilo? Mnogi konsultantske kompanije, za koje ste isto vjerojatno čuli, ne znam, bilo je Kušo, Pricewaterhouse, Klaus, pa postoji Arthur Andersen, sad Andersen, Consulting, tako dalje, razne priče, kako se zove, Accenture, ne znam, KPMG, tako dalje, znači, one su stvari bilo stavljaju da se posavjetuju kompaniju kako bolje da posluje, a za to je još trebalo da se to sprovede informatično.
Obično su te ideje ostajale mrtvo slovo na papiru, jer je informatičarima trebalo 3 do 5 godina da to što su zamislili kao novi biznis model da se provede u praksi. Kad se napravio ovako integrisan sistem, ERP sistem, koji su SAP uzao SAP ERP sistem, postalo je moguće to umjesto 5 godina razviti za recimo godinu dana, 2 godine. A u velikim firmama kao što je General Motors, trebalo je možda 5 godina, ali prethodno je trebalo 20, bilo je ne godina. To su se konsultantske kuće dosetili i oni su promovisali SAP. Tako je SAP od jedne, da kažem, male firme koja je vratno ličila na druge, skočio, razvio se od nula i postao taj neki veliki brend. Pogotovo što je tehnološki postao napredan i što je još 1998. godine napravio jako savršeno, savremeno INCR-no, kao su prostorno mašine, gde su bili odvojeni baza, aplikativni nivo i prezentacijni nivo, tako da su ljudi mogli vrlo elastično da radi i software je bio skalabilan. Znači, može da radi za 10 usera, a može da radi za 10.000 usera bez ikakve razlike, osim što naravno morate da nabavljate odgovarajući hardware posle procesa koji se zove sajt. Znači, to je već prošlost. 2003. godine imamo nešto što se zove u SAP-u Business Suite, znači model ili komplet, znači stvari. Znači, imate ono što se zove ERP, to je ono što sam pričao, integrisano poslovanje unutar vašeg preduzeća, ali imate i neke komponente ovde kao što vidite. Verovatno znate šta je CRM. Znači, sistem za upravljanje komunikacijom sa korisnicima i tako dalje. Čemu služe ove okolne stvari? Pa jako je dobro razrađena komunikacija preko weba koji je tada već postao dosta aktivan, tako da su i one kompanije koje učestvuju u lancu, kao što je, na primjer, kad je Zastava bila imala 200.000 zaposlenih u raznim kompanijama koje su sa njima komunicirali. Znači, već više nije bilo dovoljno da samo integrišete poslovanje, nego je potrebno da integrišete i onu okolinu s kojom vi neposredno sarađujete i poslove. Ako sad oni još srećom imaju takođe SAP, onda možete da imate direktnu onu mašinu komunikaciju. To nije bilo gotovo. Sada postoji ovo što se shvata od portfolio SAP-a. Znači, ono što je dosta važno, da ljudi kažu SAP, svi kažu ERP, a to je samo jedan od produkata koji je SAP proslavio, a sada imate u stvari jako mnogo toga što SAP u stvari radi. Znači, radi nešto što sam objašnjavao, radi specijalno software za 25 industrija, a radi specijalne platforme ili priču koja je polubiznis, polutehnološka za upravljanje poslovnim procesima, prodaje, znači, software i za mala preduzeća, pošto postoji plan da SAP radi samo software za velika preduzeća, ima rešenje i za mala, i radi software koji je zove biznis users, to su radi software za strateško upravljanje preduzećem ili prostije poslovnu inteligenciju. Šta to znači? Pa danas u svetu biznisa imate faktički neku vrstu odvojenosti. Imate strateške odluke kompanije gde ljudi na vrhu pokušavaju da to rade sa vizijom i sa puno ozbiljno pristupnim kalkulacijama i da to sprovedete u efektivu na nivou, znači, transakcije. Znači, strateški nivo, transakcionalni nivo. Šta to znači? Pa ako radite u pošti, ono na šalteru, to vam je transakcija. A koliko ste imali 1000 miliona transakcije i kako je pošta stoji dobro ili loše, to se vidi ovdje. Znači, možemo da razlikujemo ta dva nivoa, razlikuju se strateški i taktički nivo. Ili to još malo, može ovako da se precizira. Ja sam zadržao i engleske termine u nadi da mladi znaju engleski, ali potrebno je da ovi na vrhu prvo razumiju šta se dole dešava, što često nije slučaj. Jer dobiju lažne informacije, pogotovo koji stižu preko Excela. Onaj ko izveštava šefa putem Excela, ne može da se otme utisku da ga prevara. Da malo natrizira, popravi informaciju, znači ja sam dobro, možda Željko nije, tome greši Željko, znači ta opasnost uvek postoji. Jedino ako se pravovremeno izveštavate na kvalitetan način, imaće tu informaciju. Morate imate fleksibilnost, znači morate ne samo da ne pravovremenost, ne real-time informaciju, nego procesi se menjaju, život traži neke promene koje nisu bile predviđene. Vaš softver i vaše poslovanje to mora da isprati. Prirodna katastrofa, svetska kriza, znači morate na neki način da na to reagujete i ne morate kada znate, izvinite, naš softver to nije predvidao, javite za 5 godina, kad mi to napravimo, istestiramo odlično, ovi ljudi se dave, odime dobro. Znači mora da se reaguje. I naravno potrebna je efikasnost, znači potrebno je sa što manje resursa ekstremno brzo obaviti poslovne transakcije. Odatle se javlja onaj višak profita koji otvara nova radna mesta i nažalost si kapital trlja u ruke ili na sreću. Ako to ulažemo nešto dobro društveno, onda to nije tako. Odgovor na to, na ovu sliku od malo pre, ovo je sad jedna slika kojom se često predstavlja skup SAP-ovih proizvoda. Znači ovo plavo, to su stvari SAP-ovi proizvodi, ja neću tu sad da detaljišem mnogo,
ali za onaj transakcioni deo, znači za praćenje onog operativnog poslovanja. A ovo ovde žuto, to je onaj strateški deo. Znači, postoje dva softvera, znači ovo su generalno, znači softveri za praćenje transakcija, ovo ovde su alati i softveri za poslovnu inteligenciju, a ovo ovde je ono, da kažemo, mašina, ona podloga, tehnički nivo, na kome sve što je SAP napravio radi sa izuzetno 2%. I to se uvek ubrzano postavlja na tu istu platformu. Na ovoj slici možete da vidite kompletan skup, prosto da imate ideju, šta znači jedna ogromna kompanija kad pravi softvere, i mene ljudi često pitaju, kaže, mi nismo glupi, zašto mi ne napravimo SAP? Evo slušamo, ti si ceo život vodio softverske kuće, što ne napraviš SAP? Pa evo zbog ovo. To je ista priča kao što mi imamo vrlo pametne, fenomenalne mašinske inženjere, idemo da napravimo kola. To su potrebni godine rada i milioni nekih evra, dovoljno smo mali da to ne možemo, možemo strašno dobro da dopunjamo. I recimo ima jedna kompanija iz Slovenije koja je uvela SAP, proizvodi samo šrafove. Ja sam pitao njihovog generalnog direktora i on me oduševio se govorom, rekao, zašto ste uveli SAP? I šta je vizija, moto vaše kompanije? On je rekao, cilj naše kompanije je da u svakom automobilu na planeti bude jedan naš šraf. Ja sam bio postavljen fenomenalno i oni nisu daleko od toga. Znači i BMW i ne znam, ja svi nemački proizvođači, Mercedes koji su njihove stvari. Znači to može da se napravi u Srbiji. Ne, moramo da pravimo kolanje, da pravimo šrafu, ali da kupi ceo sve. Znači to je ono što će nam doneti dobar život i dobru poziciju, pare, znači neke voće, tenisere, odliči još nešto, da izađe iz naših glava. Znači šta je ovde? Znači ovo ovde je, da kažem prvo, da sad daje rešenja za ovoj vertikali vidite veličinu kompanije. Za ogromne i najveće, za srednje i za malo. Takođe ovde u stvari vidite neke nivoje sa leve strane koji bi otprilike trebalo da odgovaraju faktički nekim nivoima apstrakcije. Recimo ovaj najniži nivo, to je onaj tehnički nivo, to se zove, sad to vi znate možda bolje od mene, middleware, znači onaj deo, da kažem, softverske komunikacije sistema na kome sve ostalo leže. To odgovara, ne znam, ako znate Microsoft .NET koji ima sve razne elemente, uključujući razvoj programa, što postoji i u ovome što se zove SAP NetWeaver. NetWeaver je inače kat, ne znam da znate tu reći, znači Weaver je kač, znači neko kod ka mrežu, pošto SAP radi mrežno, znači neki nivo koji omogućava da se napravi nešto što se prostire svuda po svetu. U IBM-u, ko zna IBM-a, to se zove web server. Znači, to su ti middleware koji su dosta ozbiljni, ovo su tri možda najpoznatije na svetu. Sa tom razlikom što SAP-ova podloga se do sada uglavnom nije prodavala nikad, radile su samo SAP-ove aplikacije na tome i SAP to nije mnogo širio. Sada je to otvorio, tako da će možda biti trka za razliku od IBM-a i kako se zove Microsoft, gde znamo da je .NET razvojna platforma za većinu mladih ljudi jer je prirodno daleko je najjeftinija, a nije nekvalitetna. To je jedna od stvari koju je Microsoft napravio dobro, kad se ja počinio, iako nisam dovoljno. Dobro. Iza toga imamo znači ovo. Znači ovo su sad, ove aplikacije, mi to zovemo horizontalne procese. Šta se na to misli? Pa to su osnovni procesi za poslovanje preduzeća koje treba manje više svakom preduzeću. A šta na primjer treba svakom preduzeću? A treba mu nabavka, možda mu treba proizvodnja, sigurno mu treba prodaja, treba mu računovodstvo, treba mu neko upravljačko računovodstvo, neko ko strateške vozi firmu i treba mu ljudski resursi. Evo recimo ti 6 stvari, možda se dovede malo više. Ti 6 stvari trebaju svakom preduzeću, one su uključene u onaj osnovni SAP-ov proizvod za to. Ali sad imamo nešto industrijski specifična znanja i tako dalje. Šta bi to bilo? Pa ja sam bank. Nije suština mog posla da prodam ne znam šta, ili da napravim magazin, rezervi delova za kola. Znači, treba mi nešto da mogu da vodim bankarske proizvode, pošto ono što vi na šalteru uradite, počet kredit, daj mi pare, to se proizvode. Može tako se tretira. Napravite trakciju, kažete, ja idem u banku, imam produkt, imam proizvod. Šta mi treba za banku? Treba mi product factory. Da mogu da napravim ovaj proizvod vrlo brzo softverski element, da se to programira od nule, kada se neko seti u smislu i kaže, vidi, bit će ovaj kredit, ali nije 72 meseca, nego 36 i kamata je ovolika i kako se zove onaj down payment, odnosno kao most. Ono što uplaćujete, što se daje, osnovica ova kredita, znači učešće svaki čas, hvala. Znači to što se daje, znači softveri koji to pokrivaju, a koji će kao posledicu, kao rezultate
tog osnovnog biznisa sipati ovde u računovodstvo ono što treba da se odgovori zakonu, kako se zove, ono što je potrebno ako se nekako izlažete preko weba da se poveže za nekim prodajama. Zatim plaćat ćete neke fakture koje stižu za vodu, za struju, ako ste banka, koje god stižu. Znači, u stvari vam trebaju i ovi softveri i ovi softveri u većini slučaja. A obrad imate bar ovaj dobar. Sadašnja, čak svetska situacija, ne samo srpska, je da je ovo problem za svaku firmu, bez obzira da li ovo rade dobro ili ne rade dobro i tako dalje. Iznad toga, znači imamo u stvari ovaj strateški nivo, gde trebate da pomognete uz pomoć alata za poslovnu inteligenciju da strateški dobro upravljate kompaniji. Kod nas poseban alat u SAP-u, on se zove Business Object. To je bila nezavisna kuća koju SAP kupio zato što su njihovi alati bili jako dobri i mi smo nastavili da razvijamo. A na vrhu imate onu prezentaciju, znači vi ste klijent, kako vi hoćete da vidite to što vam SAP daje. Znači možete da vidite standardni SAP-ov ekran, ono što se zove V32 client, carry client, možete da se izlužite preko weba, možete preko Java klijenta, a možete da nećete, hoćete da pristupite SAP-u iz Outreach-a, Microsoft. Možete, ako to hoćete, da li možete, možete, ali morate da platite onda nešto, ovo što piše zove se duet, gde one pare, royalty, malo Microsoftu, malo SAP-u, da će se razvije. Hoćete da imate upravljanje tokovima dokumenta kod vas. Zatim program koji se bavi uglavnom obradom tabeliranih informacija, što je prirodno. Znači, bavi se obradom strukturiranih informacija u koje možemo da stavimo jako mnogo isposlovanja. Ali zamislite da sam ja, ne znam, Kinoteka, televizija Beograd ili neke televizije. Sad ja imam fono zapis, imam video zapis, tako dalje. To ne idu sad, ali idemo one softvere za dokument menadžment. Znači, pa se to se dopunjava. Znači, jedna i druga stvar. Pa ti softveri, ako hoćete da koriste jedan poznati IBM softver, onda kupite ovo što se zove Alloy, pa sad imate savez za SAP-a i IBM. I tako dalje, i tako dalje. Ako hoćete da imate integraciju sa mobilnom aplikacijom i kažete, taj tvoj SAP mi se sviđa, samo nije na mobilnom telefonu, ja bih teo s plaže da vidim kako stoji bilans moje kompanije, onda morate da kupite od kompanije koja se zove Sybase, mobilne alate i tako dalje, i to isto imate u portfoliju. Sybase kompanija, ona je od pre, nemamo više od 10 dana, kupljena od strane SAP-a, znači tako da to je sad SAP software, gde smo mi to kupili. Znači, šta je želja? Znači, želja je kompanija da imate neko sredstvo za sve što vam treba u bilo kojoj kompaniji, za bilo koje radno mesto i u bilo kojoj industriji. Da bi to mogli da ostavite, morate da budete džini. Ali počinjete korak po korak i nisu svi džinovi ubili džinovi. Ovo je jedna situacija koja treba nam u stvari objasni i da pokaže da osim ono što sam ja do sada objašnjavao, SAP-a, velikog SAP-a, za velike firme postoji rešenje za manje firme. To je tačno, znači imate rešenje SAP-a za nekoliko zaposlenih, imate rešenje SAP-a za nekoliko desetina zaposlenih, nekoliko stotina, a ja sam objašnjavao kako se radi kada imamo nekoliko hiljada ili nekoliko stotina hiljada zaposlenih. Znači, postoje rešenje i za jedno i za drugo, ovo je onaj gasac nivo koji sam objašnjavao, ovaj software za poslovnu inteligenciju, on je elastičan. On može da dopunjuje strateški nivo za kompaniju bilo koje vrši. Tako da, otprilike malo sam želeo da vam napravim, znači, da SAP ima različite, ono što sam rekao, za svakoga po nešto. Pokazat ćete u dobro pravcu. Što se tiče samih industrija, ovde smo hteli samo malo da obavimo, znači, rekli smo da SAP ima rešenje za 25 industrija, ovde smo navali neke, kao što vidite, znači, od trgovačke, finansijske, od servisne, javni sektor i tako dalje, za sve SAP industrije koje su sada ozbiljnije velike industrijske grane u svetu ima rešenja, a da ne govorim neistinu, vidite ovdje, sad su to one industrije koje ste videli malo pre, ali sa brendovima najpoznatijih kompanija iz oblasti koje sam pomenuo da postoje rešenje. Skoro da nema većeg, kako se zove, brenda, a da se ne nalazi na ovo je naravno izabrana lista, potpuno lista referenci SAP-a, nemoguće je takvi uopšte, zato što je previše veliko. Znači, to mogu se izvući samo ove neke posebne referenci. Pošto se nalazimo na univerzitetu, a pominje tamo 25 industrija, da li u onda industriji prosvetnoj, ili da kažem, u tom smislu postoje SAP-ove rešenja koje i toliko firme postoje. I mnogi univerziteti koriste SAP-ove rešenje. U osnovi, ja sad, pošto polako vreme mi ističe, već sam da prodaje 3 minuta, znači, reći ću samo ovo. Tehnološku platformu SAP ima, to smo videli na prethodnom slajdu. Imamo one horizontalne procese, nabavka, prodaje i tako dalje, videli smo. Ovo industrijsko rešenje pokriva od ove kuće ovo gore.
u principu sad to vidi kao teaching, znači pravo predavanje, znači istraživanje i razvoj. Znači na zapadu ovaj razvoj vrlo često finansira ove dve stvari, čak više od školarina, i sad ima rešenje za jednu, drugu i treću oblast, da kao rezultat da izvrsnost univerziteta ono što bi trebalo da bude rezultat primjene tog. Jedan primer, jedan deo one kuće, to sad ja neću da se dubljem, je ono što se zove upravljanje životnim ciklusom studenta, znači od, da kažem, vaše prijave, konkurisanja i prijave primanja na univerzitet, pa do onoga, da kažem, trenutka kad vi završavate i diplomirate. A kako izgledaju neki izveštaji vezani za ove softvere, to su ovi. Znači, ovo su ti alati za poslovnu inteligenciju koji mogu lepo da daju, ne znam, rektoru, prorektoru, onima koji vode univerzitet ili đacima, zavisi kako se to organizuje, dobre informacije, recimo, o studentima, o statistici i tako dalje. Ovo je možda interesantno i ono ko se upisuje, a pogotovo interesantno ono ko vodi univerzitet, da kaže kad je koliko studenta ušlo, koliko je bilo, koliko je godina trebalo studiranje i tako dalje i tako dalje. Ovo je još jedan primer tog ekrana. Tu ću da se zadržim jedan sekund, mada, nažalost, nemamo vremena da uradimo nešto drugo. Ovo je izlaz SAP-a, da kažem, za ove strateške produkte, nije skupljena transakcija minimum, možda nema ni smisla, zove se dashboard ili kontrolna tabla, znači engleski izraz je dashboard, znači to je nešto što možete da pogledate na ovaj način, ali koristeći više, poprećujući ove potencije, možete da dobijete različitu grafiku, znači istovremeno, na izraštaju koji ste momentalno dobili, možete da napravite simulaciju šta bi bilo, kad bi bilo, znači ovo tip analizu, i ovaj dashboard s ovim najnovijim alatima, znači to je sveže, svega 2 godine, može da se šalje, ne samo da se vidi na ekranu, na primjer, kao dodatak mailu, slično kao Excel, s tim da je ovaj neki drugi, ako ovaj neki izveštaj za upravni odbor, svako koga dobije, ako ima računar, može na licu mesta da uradi simulaciju, znači ne mora da bude situacija da veruje ovom predavaču, nego može da probere i kaže pa nije tačno, 5,5 sam stavio, ispalo je to i to. Znači jedno vrlo lepo sredstvo za simulaciju, što nije uobičajeno da se dobija ovako u real time-u iz, da kažem, informatičkih projekata. Ja sam se vjerojatno dosta zaboravio. Znači, ideja bila, nisam htio da vam prikažem jedan poseban produkt, nego samo da vidite šta sve postoji, kao neki mamac, da se za nešto zainteresujete. Ali volite da shvatite, verovatno, implicitno iz ove priče, da sad uvesti tako veliku širinu produkata nije jednostavno. To je razno teško. Da bi to mogli da uradite, morate da imate ovo. 18.000 ljudi koji rade samo ovo uvođenje. Znači, od 55.000 ljudi, 18.000 ljudi se bavi uvođenjem SAP-ovih rešenja. Znači, i možete da vidite da je broj partnera sad je predsjedno 3.850, odnosno ovaj slajd i kako dalje. Znači, uvođenje ovakvih softvera je dosta složeno, zato što to nije ono, vidi po taj SAP-a ga donesi, kad ga instaliraš, javim da je gotovo. To je vrlo težak rad zbog integracije procesa koju morate da obavite unutar firme da bi to proradilo, i to su projekti koji traju jako dugo. I jako je software SAP, kada vi dobijete već napisan. To je sad nešto što treba da završim, sada ću željeti uvod. Znači, SAP proizvodi software koji je gotov. Znači, kad ga kupi pošta, ne mora da se napravi, a i da kažem, teoretski jedna linija koda. Ali uvođenjem pošta treba 18 meseci. Znači, 18 meseci je trebalo da se smisli kako pošta prvo posluje, kako bi trebalo da posluje, kako da se to uz pomoć tog softvera implementira, da se sve to istestira i stavi u pogled. Znači, o čemu se radi? To možete shvatite da je SAP-ov softver kao kad kupite kompresijsko delo, ali nije podavijen. Rukavi nisu. Znači, ovo je u redu, reveri su tu, rukavi nisu. Sad za mene, pošto mi treba malo komotnije, meni puštate ovde igrice, skraćujete noge i tako dalje. Tako da ja gledam kad pogledaju ove tenise, gledam ovi teniseri, svi su 190 i 80 težak. Greška neka, ja sam u stvari 180-90 težak, to je nešto nije u redu. Moja tački gledam. Znači, to je ono što treba da vam SAP uradi. Znači, treba SAP da se prilagodi vama, a bez programiranja. To je jedno od mudrosti kako i sada teže svi softveri. I jedno pitanje za vas koje je dosta ozbiljno. Znači, informatičar ne mora nužno samo da proizvodi softver. Znači, to je čovjek koji možda dovoljno pametan da razume kako je napisan softver funkcioniše, znači da mora da ima dovoljnu širinu da razume kako biznis izgleda, da sasluša problem poslovni i da ga provuče kroz softver. Šta to u stvari sad znači? Ako je sad napisan, može da radi u stotinama firmi, očigledno nije napisan tako da se ne menja. On ima milione, da? U stvari ima 12 miliona linija koda. Tu su vjerojatno milioni, 100.000 parametara, koji omogućuje da se vaš poslovni proces odvije ovako, ili ovako, ili ovako. Znači, da pogodite šta treba vašem klijentu, a da se integrisano
da kažem, završiti na nivou cele firme, to je jako teško. Tako da je možda najcenjeniji posao, da kažem, u familiji SAP-a je uvođenje softvera, informatičari koji uvode SAP, koji znači uglavnom ne programiraju, a ako programiraju 50%, u proseku na tržištu imaju za 20-30% veću platu nego što je recimo klasičan informatičar koji se ne bavi SAP-om. Morate to računati. Znači šta su sad izazovi, kakve su teškoće uvođenja SAP-a i kakve su posledice, ja ću zamoliti kolegu Željka da objasni ove poslednje stvari. Znači samo jedan sud, zašto se SAP koristi? Pa zato što, znači, ne samo da vam proda software, nego vam kroz one ugrađene procese proda u stvari najbolju svetsku praksu. Vi ste često bili u situaciji, ja sam sad Ford, da mogu da vidim kako radi Mercedes. To neće da je da Mercedes, to im dosjećate trionaža, kako se zove, ali ja bih to volio da znam. Ali ako kupim isti software koji ima Mercedes, dobit ću iz kog kupa procesa je on uspeo da napravi to što je napravio. Stoji još uvek neka razlika, ali mogu da vidim. Znači, čim se integrišu poslovni proces, manjuju vam se cene. Ako se nešto automatski obavi, a nemate na liniji 10-15 ljudi koji treba da tu informaciju obezbede, imate manju cenu koštanja proizvoda. Imate, to se meni čini jako važno, znači, imate mogućnost da inovaciju primenite sa najmanjim onim prestankom rada, što se zove downtime u produkciji. Zato što uvođenje novog rešenja je jako skupo. A pogotovo je strašno kad zbog informatike nešto staje, jer to nekako razumije kad zbog linije proizvodnje staje. Zašto zbog informatike? On treba pomaže, a ne da bude da spreča. Praktično možete da radite nemajući onaj downtime, ili on, da kažem, nekoliko minuta, nekoliko sekundi i tako dalje. Znači, obezbeđuje rešenja koje su po meri vašeg poslovanja. Jer, evo, zamislite da ja treba da napravim rešenje za vašu kuću, ne znam ništa vama. Dođem i vi mi objasnite šta vama treba, ali nemate možda širinu, samo ono što vi vidite. Ja učim od vas i napravim nešto po vašeg vremena. Drugačije, ako sam ja to radio u 100 kompanija vašeg nivoa, vaše vrste, i kažem šta vama treba, i vi kažete, pa to rešimo ovde ovako, ovde ovako, a ovde ovako. Pa mi se onda dešava da odem u kompaniju i kažem finansijskom direktoru, moramo da menjamo savjet. Zašto? Zato što vaši nećete postoji kao ceo sve. To je izazov, to je bačena rukavica, onda on dođe i ne bira se sredimo i vidimo da rade nešto što je glupo i ne treba. A zašto rade? Zato što pre 20 godina jedan čovjek to namestio u te procesi i otišao u penziju. Znači to ono, kao oni sa onim majmunima, znate ono priču, kad su stavili majmunu u kavez, pa su im davali bananu, pa su im pustili elektrošok, tako dalje, pa su prestali da uzimaju bananu. Onda su menjali jednog po jednog majmuna, nije više bilo tog eksperimenta, na kraju su majmuni skakali na onoga ko pruži ruku za bananom, a nije više bilo ni jedno ko se sveća zato se to dešava. To treba da se izbjegne, znači ta priča treba da se izbjegne. Znači, može da se sarađuje sa klijentima i mnogo važna stvar. Znači, jako je teško, vama poslovanje može da se uruši što na vreme niste predviđali od promene koje će moći strati. Radite sa kompanijom ovakve veličine, ona danas nema softverska rešenja za 5 ili 10 godina napred. Znači, kupili ste buduću vreme, kupili ste nešto što će tek da se odigra, vi sada niste svesni. Ali ipak na ovoj kugli, makar vladari sveta, znaju šta će se dešavati u izvestnom periodu u budućnosti. Nema nekog zakona. Sigurno se ne zna daleko šta će biti, to bi bilo strašno, ali se vjerojatno može anticipirati kako će tržište izgledati, koje će zahtjevi biti. Kad kupite ovaj softver, on će se sam menjati i kroz neke, one kako bi rekao, održavanje softvera, kupovat ćete nove vrednosti prilagođene poslednjim promenama u trupu kad nastavite. A ne, nakon što ih počite, već ste zakasnili i donesete odluku da ćete stići. Tada ste vi već izgubili tržište i možda ste vrlo. Evo, pošto sam ja malo probio vreme, za pitanje se spremam sada. Ako ima neko ko ne može da sačeka, ako neka Željko završi... Sad se sve završi. Ne gledam vas, pokušam sada da smislim koji bi razlog bio da sam ja na vašem mestu i da ostanem i da sedim sledeći 40 minuta da slušam nešto pametno. I da vam kažem da nešto mi ne dolazi, puno ideja na pameti, ali krećemo od toga da ni vašim profesorima uopšte nije lako. Nakon što skoro 17 stepeni, kažu da će krenuti kiša neka, verovatno da imate na pameti neke druge stvari.
Prepoznate me nešto meni lično što je prilično zajedno. To je što, kao što sada vi razmišljate, svako nekom životnom dobu, svake stvari koje ćemo opisati potrebne i želite da budete tamo na nekom drugom mestu, a najstrašnije je kada počnete da radite i provodite vreme baveći se nešto što to ne želite ili ne volite. Kod mene duša da ćete prepoznati, a verovatno i kod dosta naših kolega, da mi kao ljudima posao prilično nasmijemo. To je jedan kvalitet koji ne može, ja ne znam, plata je verovatno dobar deo, važno za te priče. Ali ono što je važno, kada čovjek voli ono što radi, onda se dešava da možda malo i više priča o tome. Tako da sam napred izvinjava. Ja znam da bi možda bolje bilo da pustim malo Karija Potera ili bar ono nešto, da kažem da ličem od Bobana Rajovića. Skoro sam samo govorio, skoro sam to prevačio. Nisam srećan po to poredim nešto. Ono što sam pokušao sledeći vaše puta je da vam kažem par reći samo i evo, svesno ću malo skratiti ono što sam planirao da vam ispričam. Reći vam dve stvari. Znači, videli ste, Dušan je zaista u ovom vremenu, koliko je to moguće, preneo šta je to SAP. Stvarno ste videli, to je jedan ozbiljan softver koji u sebi sadrži mnogo rešenja. Ja razumem da iz vaše tačke gledišta sad je malo teško razumeti zbog čega mi sad pričamo o softveru koji je važan za firmu. Vi ste neko ko će tek sutra da bude u nekoj firmi, osim ako radite preko nekih studentskih zadruga, ali to po pravilu još uvijek nisu poslovi koji su vaši kapaciteti namenjeni. Tako da ovo sada što budete slušali, shvatajte kao nekako svoju projekciju svoje budućnosti gde treba gledati sebe, jer postoje ovde neke stvari koje ćete prepoznati, možda i učite, pošto sam razumeo da učite i project management, znači postoje neke stvari koje su. Krenut ćemo od toga, znači Dušan je spominjao tu da postoje ti SAP-ovi servisi, ja ću pokušati sad malo da pokrijem ovu levu stranu, Dušan je malo više priča o desnu. Što naravno nema veze sa našim političkim opredeljenjem, mislim da je jašnjamo na problem, tako. Pogledajte prvu reč koja što je znači, promena je teška. Mislim da je Dušan isto par puta spomenuo. U vašim godinama to možda ne zvuči tako, kao dobro, ok, danas ću da se ošišam, stavit ću birokratski frizuru, pa ću da, ne znam, napustim fakultet zato što ne želim da studiram to i tako dalje. Ono trenutka kada postanete deo neke veće zajednice, da je to porodice, čak i kada ste u vezi sa nekim, u vezi sa momkom, devojkom, znači već počinjete da ulazite u neki nivo kompromisa, tako, pa se dogovarate. Sad to pomnožite sa mnogo, pa shvatite da kompanija kada se menja, zaista dolazi do toga da ona mora da prođe kroz različite cikluse. Mi što radimo je upravo to, mi menjamo kompaniju. I koliko god sad delovalo da je to jedan softver samo koji je Dušan zaista lepo opisao šta se radi, ta promena kompanija je nešto što je teško. Ima nešto što radi, na primjer, na jedan način, a mi hoćemo da to radi na drugi način. Želimo da korisnici budu u centru. Ovde sa strane ćete vidjeti nekakve tvrdnje koje stoje. Znači, kada kompanija krene da se menja, krene se od toga da nedostaje ova industrijska praksa, ne da oni ne znaju šta rade, nego ne znaju to kako se uvodi softver. Oni ne znaju, po pravilu nemaju dovoljno resursa. Vi krenite uvijek od pretpostavke kad neko zaposli ljude, ima određeni broj zaposlenih u svojoj firmi, on neće da doda još 10% da bi mogli da uvode nekakve softver. Ne. On hoće sa svojim, po pravilu minimum ljudi, da napravi šta maksimalno profit. Takođe, znanje za uvođenje to je nešto što nema. Znači, ono sad očekuje da neko drugi dođe, da nam plati tu uslugu i da kaže, ok, to se radi na ovaj način. Takođe, tu sad postoje rizici da taj projekat neće uspjeti. Konkretno, ovo je nešto što vidjet ćete vremenom. Inovacija je jako težak posao. I verovatno ste u vašim predavanjima koje ste slušali od vaših profesora, a kasnije kada to budete doživljavali u firmi, lepo je ono kada se razmišlja pa smo maštoviti, pa smo otkačeni, ne znam pravi termine sada koji se koriste u vašim godinama, pa dozvolite da uče nekada arhaičnom. Inovacija nije laka. Nije laka jer ona podrazumeva da prvo ona ima svoj svrhu, pogotovo ako je namenjena na nekakvom sistemu, pogotovo ljudi da uključu u tom sistemu. I sad ono, zašto kažem rizici koji su ovde, koji su prisutni. Pogledajte ovde, ja sam pokušao samo par ovih nekih tačaka da napomenem koji su mogući rizici kada se taj nekakav program koji menja kompaniju
ili kompanije, ili uzmite u obzir, znači, postoji čitav deo SAP-a koji se zove e-government, na primjer, koji se bavi uvođenjem rešenja za javni servis. Sad vi imate grad Beograd koji je trenutno, recimo, u toku implementacija SAP-a, grad Beograd kao firma u tom smislu, gde vi imate situaciju da zbog toga što ovaj posao nije urađen kako treba, vi kao stanovnici ovog grada možete da imate nekakve konsekvencije. Naprimjer, nekakva vaša uplata nije tamo dobro procesuirana, a vi zbog te uplate ne možete nešto drugo da ostvarite. Nema pojma, neke kreditke traži ili nešto. To je jedan sve od rizika, ovdje se neću čitati šta su sve moguće rizici, ali hajde da mislimo pozitivno. I da kažemo ovako, mi imamo sad nekakvu situaciju unutar firme i imamo jednu stvar da kako je ovdje nacrtano lepo, nalazimo se na jednoj obali i hoćemo na drugu obalu. Kako možemo ići preko ove reke koja, vidite, je bujica i koja onako ne znam. Možemo ovako pojedinačno da prelazimo, da prenosimo jednog po jednoga i da u tom procesu trošimo nekako vreme i da, naravno, nemamo ono što bi želeli. Ovo je prilično onako jedna opšta priča. Sad, zašto vam sad to priča? Znači, mi sad ulazimo u firmu, donali smo softver, prepoznati taj softver kao nešto i oni kažu, znate šta, mi nećemo više da prelazimo ovako, da radimo svakoga dana ovo ručno, mi nećemo da imamo odvojeno ona informatička ostrava, kako se zove isti softveri, nego mi hoćemo da imamo rešenje koje je stabilno, koje nas vodi tako da se mi bavimo svojim poslom. SAP nije tu da se vi bavite SAP-om. Znači, generalno to može da se kaže za softver. Osim kada ste informatičar u smislu programera. Znači, softver je tu da vam pomogne da se vi bolje bavite svojim poslom. I sada kažemo, ok, kako mi sada znamo šta u stvari nama treba? Pa da bismo uopšte došli do dobre pozicije i da taj softver koristimo na pravi način, mi možemo da kažemo da grubo postoje nekakve 3 faze u implementaciji tog softvera. Prva faza je da se prvo isplanira. Kasnije ćemo reći samo u 2 rečenice šta znači to isplanira uvođenje softvera. Druga faza je da se to i realizuje. Ja ću vam u par slajdova kasnije objasniti i metodologiju koju SAP takođe vrlo pažljivo gradi i unapređuje upravo zbog osetljivosti uvođenja projekta i konačno kada se projekat koristi, kada se softver koristi, da se on koristi na najbolji mogući način. Imao sam kao uvijek. Možda se vidio da ovaj kraj tamo kao da mi malo izgleda da mi je zapostavljeno. Ajde, sad ćemo uvoditi se da to promenim. Krenemo od toga da treba isplanirati. Ovo su nekakvi crteži koji treba da ilustruju da onaj most koji ste videli malo predamo, znači budući nekakav projekat treba da se isplanira. Znači, pogledajte ovdje, tu su pored nekakve definicije koje, ali ono što sam htjela samo da vam skrenem pažnju, sve ovo košta. Znači, uvođenje SAP-a košta, ali to je investicija. Znači, krećemo od toga da vi popravljate sebi nešto u životu. Verujte mi, ono što recimo, što je zanimljivo, što mogu da vam kažem, ovo sad sve što vam pričam radi u Srbiji. Znači, sad vam ne pričam nekakvu priču koju sam ja slušao o nekakvim trening centrima, ne znam gde u svetu, nego ovo vam pričam sada nešto šta su prolazile firme i ljudi u Srbiji. Možda neko od vaših prijatelja, roditelja ili neko, znači već ima kontakt s ovima. Nas dvojica konkretno smo bili učesnici svih ovih procesa, tako da u onom zadnjem delu, ostavit ćemo par minuta na kraju, dajte sebi za pravo da će zaista želimo da razgovaramo, imamo mogućnost da vam kažemo i kako se to radilo konkretno nekim firmama u Srbiji, u Makedoniji, u Bosni i Hercegovini. Ja sam sticam okolnosti bio na nekim projektima u Hrvatskoj, znači, ali to su prosto stvari života. Pogledajte ovde, znači, treba definisati budžet, treba usaglasiti poslovne strategije. Verovatno ste već onako počeli da razumevate da mi kada pričamo o SAP-u, ne pričamo o softveru, odnosno ne pričamo samo o softveru, nego mi pričamo o jednoj široj priči, odnosno to je ta nekakva velika transformacija koju u stvari SAP je prepoznat kao odgovornost. Upravo iz tog razloga oni 16.000 ljudi koji se bavi servisima i koji napređuju svoju metodologiju i koji kažu, ok, da bi taj softver dobro radio, vi ga trebate uvesti po ovim koracima. I onda šta? Znači, kada smo došli do toga da imate definisan nekakav plan, sledeći korak je da krenemo da zidamo. Samo izvođenje, znači samo izvođenje je opet zanat za sebe, tako? Znači, prepoznaćete kasnije tu još neke elemente, ali konkretno
kroz samu metodologiju implementacije ćete vidjeti važno da se identifikuje za sumanje rizika. Zašto stalno spominjem taj rizik? A šta je u stvari razlog? Evo može ovako da bude pitanje, znači, prednost ovog predavanja što na kraju nećete raditi test. To je verovatno nisam skoro stvar da se zna kako. Druga stvar je što možete da pitate što god hoćete. I verujte mi, ja imam često ono, pošto smo u poziciji da držimo predavanja ljudima koji su iz struke i koji, kada im pričamo o ovakvim nekim stvarima, oni odmah traže sebe u tom svetu. Vi ste neopterećeni time. Znači, on je inženjer tamo koji radi na projektovanju jednog dela, on odmah samo gleda sebe u tom delu, gde sam to ja. I dok god ne dođe njegov, on pravilno ne reaguje. Vi ste niste opterećeni time, to hoću da kažem. Iskoristite to. Znači, iskoristite to u smislu da, evo, šta je po vašem mišljenju, mogu da postavim jedno vrlo lako opšte pitanje, zbog čega bi uopšte neka firma želela da uvede sam? Klijenti, ali ovo je profesor rekao, sam to može još nešto. Dobro, efikasnost. Da budemo konkurentni. Konkurentnost, to je tu negde, vi ste tu izu klijentima sve to. Još neko? Da. Kontrola, može. Da se više zna. Ja mislim da je ono, od čoveka sa vrha došlo ono što je poenta cijela ove priče. Znači, vi morate da krenete obzir da je logika kapitala takva da ona želi. Vidite ste i da je Dušan tamo na početku govorio, mi hoćemo da više zaradimo. Kako to sad drugo slučalo? Ovi koraci između su oni koji nam obezbeđuju tu dodatnu vrednost. Ta dodatna zarada ne znači da se ona može uvijek izraziti direktno evrima. Odmah da se razumemo. Ta dodatna zarada može da znači neka dodatna vrednost koja je neisplativa. To vam je kao ono, znači, sad ću da ispričam ono iz ugla, gledam ponekad o neki tinejdžerski film, pa vidim, znate onaj američki, pa vozi dobra kola, dečko koji radi ne radi više, studira na kola, tako nekom, a on neki smotan, uopšte on ne zna da se obuče, ne zna da se može boje nešto. Znači, on ima predispoziciju da bude ovako, a ne prolazi dobro kod devojaka. Znači, nešto mu fali. On ima ovaj deo vrednosti, ali mu fali ovo. Znači, Sapov brand, kao ime, samo Sapov brand ime se nalazi rame uz rame sa brandovima kao što su Coca-Cola i IBM i neka druga. Znači, samo to ime je toliko promovisano, pa sad verovatno prepoznate zašto smo nas dvojice došli u kravatima i zašto moramo da pričamo na ovaj način. Prosto, želimo da je poruka iz naše firme jednaka, a da ne zvučimo baš kao sektaši. Konačno dođemo do toga da se radi taj most, taj projekat mora da dobro funkcioniše. Transformacija je ključna reč ovde koja se dešava, sad ću napred da preskočim ovo da bi došao do ovog slajda. Pogledajte sad ovo, znači, kako smo sad od one lepe priče sa mostovima došli do tabela, tako? Kako u životu sve to izgleda lepo, pa se onda nekako promeni. Planiranje kreće od strateškog, pa ide preko operativnog i evo da stigli smo do planiranja projekta. Pa sam projekat ima svoje neko izvođenje koje ima svoje nekakve faze i konačno imamo korišćenje tog istog softvera. Kasnije ću vam ispričati metodologiju koja kreće odavde i prilike negde ovde se završava. Je vam ovaj deo jasno? Znači, ovo je sada vrlo onako opšti pristup. Znači, imamo softver i sad planiramo, želimo da ga gradimo, imamo njegovo korišćenje. Postavljam da je to dovoljno jednostavno da bude jasno. Sam se organizovao tako da je prepoznao nekoliko divizija koje obezbeđuju da se ovo radi na adekvatan način. Konsulting je na samom vrhu. Znači, to je pomoć pri implementaciji. Različiti razvoji, podrška 24/7 i Dušan je to spomenuo, znači, cijelo sveta koje radi, postoje različiti portali i tako dalje, kad uđete u software, to je potrebno. Pogledajte kako važne stepen ove edukacije. Sapove akademije, Sapovi treninzi, tako dalje. I konačno, različiti software. Ne očekujem da ovo možete da pročitate sve, ali samo sam hteo da vam kažem da postoje zaista različiti servisi koji se u različitim fazama dešavaju i koji pomažu da se ovaj softver implementira na način koji je adekvatan. Ovaj prvi deo nije bogat. I sad ćemo da s ovim drugim delom pa da malo i porazgovaramo, mislim da će to biti bolje. Asap. Kada šaljete SMS, imate naviku da javi mi se Asap.
Otprilike je to ideja bila, znači, kada su davali ime metodologiji, krenuli su od toga da je to accelerated SAP, ubrzani SAP. Pa su onda dovoljno bili pametni da marketinški to obrade da kažu što mi to ne bismo zvali ASAP. Jer sve što želimo, vi sami znate koliko ste nestrpljivi. Nestrpljivi ste da večeras izađete, nestrpljivi ste da se ovo završi, nestrpljivi ste da dobijete to nešto lepo zbog čega radite to što trenutno radite. I onda i taj pristup koji postoji je nazvat tako i sada da kažemo zbog čega sve to radimo. U centru svega ovoga što se dešava je korisnik. Jer mi smo uvek gospodin kupac, taj koji ima novac, koji određuje mnogi stvari. I onda on kaže, ja hoću da to bude kvalitetno, hoću da bude brzo i da mi isporučiš odgovarajući obim rešenja koje su meni potrebne. Tržišni trendovi, znači i dovoljno da otvorite poznati nekakve elemente koji su svakodnevni. I onda da kažemo, hajde da vidimo kako to mi možemo da nekako sprovedemo. Znači sada, sve ovo što vam pričam, sada pričam o Srbiji. Znači pričam, ako imate strani studenta, ja ne znam, izvinit ću se njima u ovom trenutku, ali dovoljno su pričali globalno, kada se pričam o Srbiji. Svi ovi zahtevi su univerzalne prirode. Bez obzira da li vam je firma inicijalno zasnovana u Lajkovcu, u Zrenjaninu, u Beogradu, u Heidelbergu, u Njujorku. Znači, ovo su nekakvi univerzalni zahtevi. Znači, ovi univerzalni zahtevi mogu da se razlikuju možda po, ajde da kažem, nivou para koji je u igri u nekakvim obimima i obratima koji se tu pojavljaju. Ali, generalno, mi ono što imamo ponekad i problem sa našim kolegama, znači, naša normalna komunikacija, da smo svakodnevno u kontaktu sa ljudima iz naše kompanije i širom sveta. To nam je prosto deo posla. Gde se mi dogovaramo, sastajemo se, viđamo se, da li se čujemo na telekonferencijama i sve to i usaglašavamo neke stvari. Ponekad nam je teško da objasnimo da zaista, bez obzira što naša privreda u ovom trenutku ne može da se pohvali nekakvim ozbiljnim rezultatima, ali da pojedinačno firme imaju zahteve koji su jednako ozbiljni, teški, kao nekakva firma koja dolazi iz Nemačke ili koja dolazi iz Švajcarske ili iz Kine. Mislim, u kontekstu da uzmite do obzira da u Srbiji zaista rade firme koje su već daleko odmakle u svojim internim organizacijama i tako dalje, pogotovo ako su oni delovi nekakvih većih sistema ili postoje ambicije da se nekakvi veći sistemi pojave kao kupci istih. To je ovih dana već slušati po medijima. Znači, u Srbiji postoji, vi uzmite u obzir da s teritorije bivše Jugoslavije ipak je srpsko tržište ostalo kao jedinstveno najveće. Znači, ovde živi 8 miliona ljudi. Slovenci, Hrvati, Bosanci, Makedonci, pojedinačno su manji. Tako da, to je jedan od razloga zbog čega su interesantni i kada neko podiže firmu, zamislite idealnu priču, vi imate svojih 25-6 godina kada ste završili fakultet, ovi što malo pušta studiraju, ali imaju to i ajde da uzmemo za hipotetski da ste sa 25 godina ušli u nekakav svoj biznis, razvijate taj biznis 5-6 godina, u 7. i 8. godini kupite SAP, implementirate, podignete vrednost kompanije koja se po pravilu dešava kada je SAP prisutan i prodate tamo sa jedno 35-6 godina kompaniju i ostatak života jahta, Kostić, društvo, da se vratimo u realnost. Zašto vam ovo govorim? Podizanje vrednosti, ono koje sam ranije spominjao, nije stvar u tome, verovatno bi je brzo posadilo, ako vam kažem. Znači, nemojte da se zanosite, lepo biti okon, ali je mnogo lepše raditi ono što voli. Ali ono šta je poenta ove priče? Znači, mi kada pričamo o metodologiji, svesni smo toga da implementacija SAP-a, ajde sada još jednom eksplicitno da kažem, SAP-ovi projekti nisu IT projekti. Znači, mi kada implementiramo rešenje, mi ne odemo da se zakucamo u one serverske sobe i da provodimo tamo neko vreme sa informatičarima, gde nešto tamo instaliramo, programiramo, ne znam. Znači, mi radimo sa menadžerima, radimo sa ključnim korisnicima, ljudi koji znaju svoj posao, radimo sa informatičarima. I sad pogledajte ovo, svako od njih ima svoju zainteresovanost za prilikom realizacije projekta. Bez obzira, ovaj vlasnik procesa, ne znam da li vi tu terminologiju poznajete, šta znači vlasnici procesa. Znači, to su ljudi koji unutar firme rade određenu stvar. Znači, to je, ako to neki vodeći inženjer, on je vlasnik toga. On se pita tu kako će raditi i
različitih nivoa znanja, različitih nivoa pozicije unutar firme, oni imaju svoje interesovanje. To su pravi ljudi zainteresovani za svoje procese i za svoju oblast. Ako je čovjek s financija, on najviše zna prezentiti financije. IT menadžeri i generalno ljudi iz IT-a zainteresuju u tehničkom smislu da to dobro radi i tako dalje. Project management, ja ne znam, pretpostavljam da vaš fakultet je upoznat sa PMI-em, znači i uopšte, znači ova metodologija je usaglašena sa PMI-em, znači i ovo je više da znate da sad komunicira i na tom nekakvom, da kažem, stručnom, akademskom nivou, upravo iz ovih ambicija da se isporuči projekat, da se isporuči proizvod na odgovarajući način. I konačno, menadžment je potpuno zainteresovan za rezultate projekta, pa je tako i on postavljeno ovdje kao neko koji je zainteresovan. Evo jedan put to. Ovaj put ima nekakvih 6 tačaka. Verovatno ste, ako ste ikada slušali o nekakvim projektima, ili da li na vežbama, da li ste učestvovali sami kao studenti u nekakvim projekata ili kao profesori, znači svaki projekat ima nekakve faze. Svaka od ovih faza ima svoje, da kažem, glavne isporuke koje se očekuje da se one desi. Najbliže je, zato smo i napravili na početku ono poređenje sa zidanjem mosta, najbliže je za razumevanje zidanje kuće. Pa se to često koriste. To je ta usluga koju vi dajete nekome, pa onda se krene od temelja i tako dalje. Ali to nije uvek tako jednostavno prikazati kao kod kuća. Ako imate implementacije softvera, dosta toga je u vidi. Znači, dosta toga je u vidi. Pa već ste počeli da razumevate, tako videli ste koliko široko otišlo ovo priče. Ima ovih nekakvih 6 faza. Prva faza je priprema projekta, vrlo važna faza. Znači, gde krećete od toga da je strateško doneta odluka o uvođenju nekakvog rešenja, treba se spustiti na operativni nivo i pripremiti. U samoj toj fazi, kasnije ću reći o par stvari, treća faza je takozvani konceptualni dizajn ili business blueprint. Kada pišemo to šta želimo da vidimo, idemo pravimo onaj as is, znate što znači as is analiza, kako jeste, i projektujemo to be, gde želimo da budemo. Između su po pravilu nalazi ono gapovi nekakvi ili razmak, neki koji trebamo popuniti sa našim motivima. Faza realizacije, iza toga imamo priprema produkcije i do toga je sama produkcija i konačno faza korišćenja softvera. Hajde da preskočim. Ovo ću samo u par reći da kažem, ali bez namere da vas sa puno detalja bombardujem, ali šta bih želeo da shvatim? Znači, kada se priprema projekt, kada se radi konceptualni dizajn, vrlo često tada uopšte SAP nije ni prisutan tu, kao software. Znači, to znači da se tada razgovara sa ljudima. Po pravilu, da li metodom intervjua, da li čitanje dokumentacije, ako recimo firma ima ISO olakšano, prosto su dokumentovani procesi. Ako dosta vremena se provede da tome, i Dušan je spomenuo malo pre, da se razume šta firma u stvari hoće. Takođe je obaveza konsultanata tada da kaže, ok, ja prepoznajem, razumem šta hoćeš da mi kažeš, ali jeste razmišljali o ovome da radite na ovaj način. Kako se to zove? Kad se menjaju radikalno poslovni procesi, reinženjering. Znači, uzmite u obzir da se proces reinženjeringa dešava tokom SAP projekta. To nije, sad dobri ocene, profesori, slušate li to? Znači, ali šta je sada važno, vidjet ćete kasnije. Čim imamo reinženjering, znači da upravljamo čime? Upravljamo procesima, ali ne, sama ta promenama. Change management. Već se pojavljuju tu neke kategorije koje su vam onako bliske iz oblasti managementa. Znači, krenuli smo od klasičnog project managementa, pa smo dotakli ovde da postoji neki reinženjering, pa imamo change management, pa ima risk management i tako dalje. Znači, čitava paleta aktivnosti koje su potrebne. Zbog toga, upravo zbog toga, ako se sećate unazad ono gde je SAP prepoznao, postoje različiti servisi koje SAP kaže, ok, postoji, na primjer, jedan zanimljiv servis koji se zove IT strateško planiranje kompanije. Kompanija sama nije u stanju, na primjer, da identifikuje, ima puno softvera, kupila je neku firmu, izdelila i sve to, a kapacitet IT-a nije se razvijao u skladu sa recimo, business delom firme. I onda se bukvalno dovedu konsultanti koji provedu 20-30 dana ili koliko je već potrebno,
koji naprave IT strategiju nezavisno od SAP-a, gde naravno mi promovišemo SAP kao moguće rješenje, ali promovišu to do tog nivoa da, na primjer, treba podići tehničku infrastrukturu, u smislu da mreža, recimo, nije, tih banalnih stvari nije podignuta u svim delovima, pa do toga da treba, na primjer, razmišljati o tome da neki poslovni procesi mogu biti obrađeni ovim alatima, a da opet drugi mogu biti ovim, i tako dalje. U svakoj od ovih faza postoje takozvani milestone, ne znam da li vam je taj termin poznat. To su vam, za vas, crno-belim televizorima. Znači, milestones je ostao engleski termin kad su bili oni konjenici pa su jahali, ne znam, prema od Londona do... pa pored puta, kada stoji oni pa piše broj kilometara. To je bukvalno prevod. A sad zašto je to nama važno? Zato što mi želimo da imamo nekakve kontrolne tačke. I da imamo, kako bih rekao, upravljiv proces i da je taj proces ponovljiv. Znači, vi kada čim imate metodologiju, to znači da je to nešto što je provereno, probano i znamo šta je sledeća faza i znamo način kako da proverimo da je prethodno završeno. Tako je, upravo to. U svakom od ovih postoje, znači upravo ovo, kako se rekao, te kontrolne tačke koje se pojavljaju. Evo sad par samo nekih dokumenta koji se pojavljaju, koji možda mogu da vam budu onako kao mala ilustracija šta su to ti milestone koji se tu pojavljaju. Pogledajte ovo, znači ovdje na početku plan projekta se pojavljaju kao jedan dokument. Zašto to ovdje na početku samog projekta? Vi kada potpisujete ugovor o implementaciji SAP, vi ste već vidjeli da Dušan tamo kada je potpisivao, on je rekao otprilike poruka bila sam sve može. Ja ne znam da li neko prepodu neki deo koji nije pokriven u tu nekom poslovnom smislu skoči. Međutim, sad je pitanje da li je to stvarno sve potrebno kompaniji i da li je ona u stanju da izdrži implementaciju u finansijskom smislu, u resursnom smislu, u vremenskom, kako god. Znači, da li je ona u stanju da izdrži to? I onda se pravi nekakav ugovor o implementaciji kojim se definiše obim projekta, ili scope, engleski, znači obim projekta, i onda se pravi plan projekta, da kažem, ponekad se i u ugovorima stavlja grubo koje su ovih, kada na primjer želimo da imamo produkcija. I onda dođemo do onoga, koji kažu, man da, nama treba 3 meseca za to. Možda je nekom od vas zasmetalo ovdje kada je čuo da na primjer pošta radi na 18 meseci. Ali kada pogledate sad sve ovo, pitajte sebe da li stvarno 18 meseci puno. Pogledajte i uzmite jedan predmet samo koji radi, koji traje jedan semestar, sad semestri ili trimestri, ja sad ne znam govorim. Semestri, znači jedan semestar traje, samo jedan semestar traje. Pa koliko vam treba da odradite sve vežbe, da odslušate predavanje i na kraju da položite ispit. I sad uspite da je to samo jedan layer, jedan mali sloj svega toga. U kompaniji se dešava mnogo toga paralelno. Mi sad želimo da sve njih pomerimo i dovedemo do one tačke u isto vreme. I onda ćete vidjeti da taj jedan mesec, na primjer, koji potrošimo na pripremu projekta, uopšte nije bačeno vreme. Tih 20 radnih dana mi smo potrošili duto na pripremu projekta od banalnih stvari kao da imamo gde će ljudi da sede. Da li imaju priključke za računare, da li znamo ko su članovi timova. Znači, uđete u firmu, ovaj kaže, imamo super ovog jednoga zna finansije, ali zbog toga što njegov teča nije bio dobar sa ovim, njega su sklonili ovamo. I sad, ajde da vidimo da li ćemo da napravimo projekat ili neće. Do ostalih stvari. I onda vidite da tu postoje nekakve okvir, pa sad tu postoje nekakve, na primjer, pitanje autorizacije. Vi ste ovo, ne znam da li obrađujete na vašim predmetima, ali samo postavljanje autorizacije, ko šta sme da radi, ko šta treba da vidi i slično je mini projekat. Znači, to je identifikovanje poslovnih uloga unutar firme, zato se zove role, znači to su uloga. Različiti interfejsi, dešava se da ostanu neke aplikacije, ali mi želimo da SAP komunicira sa njima. Ti interfejsi se mogu podići na vrlo visok nivo, da vi ne osjećate da ta aplikacija je izolovana, nego da je mi inkorporiramo unutar ukupnog rešenja. Konačno, tu sad postoje različite dokumentacije koje postoje, a ovo mi je više bila ideja da vam pokažem da tokom projekta se dešava dosta tih kontrolnih tačaka baš zbog upravljanja samim projektom.
da bi mogli radikalne promjene tražiti. Inače, metode radikalnih promjena, da se sprovode i teoretski pokazano negdje da traju od 18 mjeseci do 36 mjeseci. Čak promjena kulture kao jedna, ona traje u periodu od godine do 10 godina, najteže je jedno. Znači, to su grupe radikalne promjene. Imate situaciju, to je recimo zanimljivo, to ćete vidjeti sutra kad budete u firmi, da ljudi iz računovodstva ili iz finansija trebaju da prihvate činjenicu da će neki magacioner da knjiži glavnu knjigu. Glavna knjiga je njihova, oni po pravilu to predlažu. Šta znači glavna knjiga? To su ono kontni plan, ne znam koliko ste ekonomije slušali, ali u čemu je poenta? Ovaj magacioner knjiži svoje nekakva stanja, ali zbog automatike koju želimo da postignemo. Mi smo u pozadini napravili, sad postoji računovatik, gde u pozadini se dešava neki proces koji obezbeđuje knjiženje. I sad ovaj kaže iz finansije, kaže, ali ja neću da on knjiži u glavnu knjigu. I onda kad ga pitate zašto neće da knjiži, zašto ne smije da knjiži u glavnu knjigu, dođete do one priče sa majmunima. Znate, znači, nema razloga da se to tako dešava, ali to je ta neka korporativna kultura, običajna praksa, kako se god to nazva. Bojno rukovođenje je nešto što se dešava tokom samog projekta, ja sam samo hteo par reći da vam kažem to. Kad se radi projekat, ljudi iz firme i konsultanti koji dolaze, postoje dupla uloga, dvojica vođe projekta, dvojica vođe timova. Mi kada uđemo u firmu, ne postoje ljudi koji znaju sve. Ovaj je zadužen za financije, ovaj je zadužen za kontrolu kvaliteta, ovaj je zadužen za proizvodnju, ovaj je za komercijalu, deo nabavke magacinskog, ovaj je za prodaju i tako dalje. To su sve timovi. Mi pravimo duplu organizaciju u smislu da postoje uloge sa strane korisnika, kažemo, to je vođa tog tima, to je vođa projekta, i postoje konsultanti koji pokrivaju te pozicije. Ovako od prilike može da izgleda jedna organizaciona struktura projekta. Zašto vam ovo sada pokazujem? Projekat ima svoj vremenski rok. To je privremena organizacija koja traje dok traje projekat. To ne znači nužno da ako je neki šef ovde na projektu, da je on šef u da kažem, realnom životu. Brzo ću završiti, vidim da je neka koncentracija. Stvar je o tome da pogledajte ovo gornje telo, zove se upravni odbor projekta. Upravni odbor projekta je delo u tome mi želimo da imamo ključne ljude iz firme i ključne ljude iz, da kažem, SAP-a. Zašto je to važno? Promena je teška, sećate se onog projekta. I po pravilu se dešavaju nekakve stvari koje su problematične u smislu da treba nekada lomiti nešto, treba donositi odluke. Šta to sad podrazumeva u stvarnom životu? Desi se problem. Mi želimo da rešimo problem na jedan način. Ne mogu da se dogovore na nižem nivou. To se eskalira na viši nivo. Viši nivo je rukovodstvo projekta. Ako postoji više projekata paralelnih, onda se uvodi ova institucija iznad program menadžmenta. To podrazumeva recimo da se implementira određene funkcionalnosti SAP-a u jednom periodu, pa se zatim kaže da će se neke druge aplikacije ili SAP-ove ili neke drugi raditi u drugom, a ovaj želi da obezbedi u funkcionalnom smislu da ti projekti međusobno budu koordinirani. Ovo ovde što vam pišu funkcionalni moduli, ovde zamislite samo da ćete pisati financije, komercijala, magacinsko poslovanje, proizvodnja, kontrola kvaliteta i tako dalje. Znači, to su delovi i svaki od ovih timova ima svog vođa. To su ljudi sa kojima komuniciramo. Ispod svega toga se nalazi tehnička podrška. Ova tehnička podrška podrazume da neko treba da poinstalira, to možda treba da poinstalira, znači da podigne SAP, kako se on obično kaže, da bude up and running, da on radi. I vidite ovde da se change management, da change management bude stalno prisutan, da ideja o tome postoji i da bude upravljivo i sa tog stanovišta. Ovo više shvatite kao ideju u tome da projekat ima ozbiljno pozicionirane pozicije koje nam uzbeđuju rezultate. Iz kog softvera je ovo? Ja ne znam, ovdje imamo odlikaše. Odlično. Ovo što bih htjela da vam kažem, znači, MS Project, kako mu ime kaže za upravljanje projektima. Mi ga koristimo, baš zbog toga da bismo upravljali projektima i da bismo obezbedili. Sad pogledajte ovo, sve ovo može na srpskom bude, ovo smo ostavili ovako, ali stvar je tome da te aktivnosti se planiraju, imaju svoje nekako trajanje, imaju dodeljene resurse i tako dalje. Nije alat taj koji određuje uvek kako se upravlja projektom. Međutim, ono što treba znati je da svaki od tih projekata ima svoje radne dane,
utilizaciju, kada se nešto dešava, koja faza traje, tako dalje. I sada malo prilazimo kraju, znači, kada razmišljamo o projektu, u finansijskom smislu, u resurskom smislu, kako god okrenemo, on u sebi sadrži dosta nekakvih pojedinačnih stvari. Mi ovo volimo da kažemo i da budemo potpuno transparentni na početku. Kažu SAP projekat je skup. Slažemo se. Skupi su i automobili koji nam obezbede da nam se čuvaju glavu u nekom trenutku. Skupi su i neke cipele koje nam traju duže nego one jeftine koje smo kupili. Postoje dosta poređenja koje možemo da složimo. Međutim, kada pogledate sad strukturu ovoga, hajde vidimo šta ćemo da izbacimo. Ono što izbacimo povećamo rizik. Ono što je važno, znači opet se vraća na ovu priču sa početka, mi kada pričamo o ovakvim stvarima, mi rešavamo nešto krupno unutar firme. Mi ne znamo za primere da je neko implementirao SAP, pa ga deimplementirao. Mi ne znamo te primere. Ako neko zna, ja bih molio da mi se javi. Znači, to je činjenica. Šta to govori? Govori o tome da ljudi pronalaze rešenje kojim dosta toga sebi zadovoljavaju unutar korporacije. Nećemo se ovo govoriti, ali prosto da znate da postoje različiti elementi. Ako sad pokušamo vremenski da pozicioniramo kad koja faza se dešava, pa evo, ovo je nekakva aproksimacija, na primjer, procentovno iskazano kad se šta dešava. I sad vidite da, kad uzmete taj neki vremenski period i kada ga ovako malo izdelite, vidite da to nije uopšte tako puno vremena. Znači, odnosno da je, ima neki narodnjak, zove se malo je malo dana, ja ne znam ko to peva, ali znam da mi na projektima, kad god ono dođe od prilike, kažu malo je dana, fali nam još 2 nedelje da pripremimo početna stanja ili nešto tako. Znači, stvar je u tome da na kraju dođete do toga da kažete, još bismo mogli. Zato je važno da se projekat upravlja. Znači, zato je važno da projekat bude upravljan u svakom smislu. Ovdje bih samo želeo da vam skrenem pažnju da SAP svesno isporučio jedno rešenje koje daje sa licencama za upravljanje projektima. On se zove Solution Manager i on služi za implementaciju projekta, ali služi isto tako za samu instalaciju softvera u tehničkom smislu. Preko njega se radi monitoring i tako dalje. I onda ako uzmete u obzir, na primjer, da imate jedno rešenje, System Landscape, vam poznam termin, informatičari. System Landscape, vi ste susretali s tim. Da imate razvojni, testni, produkcioni sistem. Ok, znači u 2 rečenice. Da se neke promene radile na živo, znači na ovom sistemu, napravljeno je tako da postoji više nezavisnih sistema koji između sebe imaju komunikaciju. Jedan od tih sistema se zove Delivery Development ili razvojni, drugi se zove Quality Assurance ili testni sistem i konačno ovaj PRZ što pišete produkcijni sistem, znači na kome se radi na živo, znači onaj na kome se radi. Zašto vam to govorim? Pa samo da vam demonstriram da SAP-ovim projektom se možete baviti nakon SAP-a. Vi ćete, na primjer, da shvatite da neku funkcionalnost želite da promenite. Pa onda iskoristite ovaj landscape da ne ugrožavate pre nego što ste dobro istestirali nekakvu promenu i tako dalje. I onda sad već vidite malo razliku zbog čega sada treba razmišljati o tome da se change management uvede kao jedan ako zanimljiv i važan segment cijele te priče. Kako da se definiše, na primjer, podrška koja će biti u nekakvoj produktivnoj fazi. Ono što bih sad samo želeo da skrenem pažnju, znači informacije o ovim sistemima, kao i nekim drugim sistemima koji se mogu pojaviti ovde, da li je to CRM, da li je BI ili nekakve čak legacy sistemi, mi kada pričamo o implementaciji SAP-a, u stvari pričamo o rešenju koje obuhvata više tih softvera, da ih tako nazovem. Ovako izgleda ekran jedan iz Solution Managera, a sad ću samo onako da vam pokažem, ovdje sam podigao jednu aplikaciju koju mi koristimo u SAP-u, da bi vam pokazao da ta metodologija o kojoj mi pričamo, znači ovo sve što vam pokazuje nešto interno što mi koristimo u SAP-u, jer prepoznajete ove faze. E sad pogledajte ovo, na primjer, ući ću u fazu, ovo sve što vam pokazujem je alat koji mi inače koristimo na samim projektima. I evo, na primjer, ajde vidimo ovdje imamo Organizational Change Management i pogledajte sad ovdje. Znači, osim toga što bukvalno vam napiše šta je rađeno, šta se radi u toj fazi, ovo vam pokazujem zato što znam da vi sad teoretski ovo slušate. Hoću da vam pokažem vezu teorije i prakse. Znači, ovo je alat koji ja koristim i koji, na primjer, imam ovde Organization Change Management Guidebooks. Pogledajte. Ovo je neka PowerPoint prezentacija koju ja sam sebi mogu da podignem i da kažem, ok, sad ću ja tu PowerPoint prezentaciju da prikažem na projektu gde ću da objasnim šta znači Change Management na ovom novom projektu. Isto tako, znači ovo sada možemo da uđemo na mnoge niže nivoje.
čak nam nudi različite template. Ono što, mislim, zbog čega sve ovo govorim, alat je takođe deo, ne kažu što džabe da bez alata nema zanata. Znači, koliko sa kojom pažnjom sad pristupao razvoju softvera, sa jednakom pažnjom pristupao implementaciji kao delu koji je važan. I evo, znači, ovo je, što sam vam pokazao, offline rešenje, Solution Manager je online rešenje. Jednako, vidite ove faze, ovo se sve može takođe drill down, znači propadanje kroz pa se dobio ovo, takođe postoje ove stvari i tako dalje. Najjednostavnije rečeno, životni ciklus projekta se završava kada smo pripremili sistem, kada smo pripremili podatke i kada smo pripremili ljudi. To je produkcija. Vidite da ovo lako je napisati, ali sada kada pogledate u nazad o čemu smo sve pričali i gde ste već izgubili dosta ovakve koncentracije, znači vidite da put do toga vodi preko dosta alata u tehničkom smislu, preko dosta znanja i veština koje su potrebne da bi se stigle do njima i kao takav daju opet onaj rezultat koji smo na početku pričali, mi želimo da podignemo vrednost. Ta ukupna vrednost treba da bude takva da svima nama da nešto bolje u životu. Ja vam preporučujem ove neke stranice za neke dodatne informacije. Ova prva je globalna, znači SAP-ova, a postoji i lokalna koja je razvijena za adres Balkans. Ja ću sad zamolio Dušana da mi se pridruži ovde i da iskoristimo sledeće par minuta za izvolite. Evo jednu konsultaciju, jedno pitanje za vas. Vi ste nas pitali ovde sad zašto uvesti SAP uopšte. Sad u maju 2006. godine imao sam priliku da prisutujem SAP Akademiju Valnova, na kojoj je gost bio i Dietmar Hopp, znači jedan od osnivača SAP-a. I upravo posle u fazi sam imao prilike mu postaviti to pitanje zašto ste vi napustili IBM naravno te 72. godine i zašto ste uopšte krenuli da SAP. I on mi kaže sa ekonomskog aspekta glavni razlog je bio takozvani open book accounting. Mogućnost da u automobilskoj industriji koja je proizvođač uvođenjem SAP-a imam kontrolu prihoda. Znači imam mogućnost da uđem u njihov obračun trošak, da vidim koliko njih šta. To je glavni razlog bio, ta vertikalna integracija. To je konstatacija. Imam pitanje za vas, govorili smo ovde o business one rešenju. To je znači rešenje koje je razvijeno u Izraelu, u Tel Avivu, na centru koji se razvija. Zašto kod nas još po ovoj informacijama ne postoje licenca, niko to ne uvodi? Znači ne postoje licenca da neko uvede to i da obučava, znači ne postoje obučni centar kod nas. A to rešenje je mnogo bolje kod nas zato što pruža mogućnost da se implementira u malo. To je samo još jedno kratko pitanje. Jedno pitanje. Možete drugo. Dobro pamtim. Da, dobro ćemo, ako je do 2-3. I još samo jedno pitanje. Pošto postoji poseban razvijen program SkillsHub, kako na funkcioniše SAP, da li neko od vas pruža opšte obuke za ABAP odnosi? Znači, da li postoji kvalitetan literatura učenika? Dobro, hvala na pitanjima. Znači, prvo, tačno je, pravo ste i dobro ste obavešteni, znači, SAP, znači, Business One se ne nudi u Srbiji. To je globalna politika SAP-a, znači, ajde ovako da odgovorim, on koncentrično širi svoj portfolio rešenja, ajde od najvećih država kao i manje. Znači, procena je da tržište za Business One nije zrelo sa gledišta SAP-a. Iako se ja samo slažem da je zrelo sa gledišta, ajde, krajnje korisnika i tako dalje. Odgovor je možda sledeći, znači, Business One u tehničkom, arhitektonskom smislu se razlikuje dosta ozbiljno od SAP-a i vi ste pravo, znači, SAP je u jednom trenutku kupio kompaniju koja se zvala Top Tire, znači izraelsku kompaniju, i od nje, da kažem, u stvari, odkupio dva rešenja. Jedno je, znači, Business One, drugo je neko drag and drop funkcionalnost koja je uključena potpuno u sve alate SAP-a. Očigledno da je Top Tire, taj drag and drop stvar bila neka osnovna, SAP se faktički dosta dugo dvomio da li će Business One da uopšte da pusti novo tržište, da bi se nešto sertifikovalo za određeno tržište. Znači, u celoj bivšoj Jugoslaviji nema Business One-a, potrebno je takođe uraditi investiciju u prevođenju i tako dalje, i očigledno da je procenjeno da onaj return on investment koji se očekuje nije dovoljan i faktički dosta se često tako radi. Pošto sad pravi lokalizacije za lokalno tržište i ovaj veliki SAP je lokalizovan za Srbiju, mali nije.
Ima priče iza toga. Postoji jedno lokalizovano rešenje jedne kompanije, četiri firme u Srbiji, koja fizički je prevela biznis plan, ali to SAP nije sertifikao i nije prihvatio kao svoje rešenje. Znači, odgovor bi bio, ko baš želi to da implementira, može, ali to onda nije nešto iza čega stoji veliki SAP. Znači, ekonomski aspekt. Ekonomski aspekt je ono što je suštinski. Ja imam ličnu prizmu, pa ću da lanem, pošto ovo ne smatram kao poslovni ja doživljam da su želeli da se prvo bavimo, mi koji ovde živimo, radimo najvećim klijentima i da nisu hteli da spuste fokus, jer se očekuje da na većim klijentima bude više para. Znači, ja sam malo ga razložio na nešto grupe. Što se tiče škole, postoji SAP organizuje kurseve, uključujući SAP akademije i u Srbiji od jednog trenutka, to je, mislim, u poslednje 2 godine. Obično se kursi održavaju, da kažem, znači u jesen i u proleće. Postoji jedna standard ponuda kurseva koji se u stvari ne održa ako nema dovoljno polaznika. Tako da, ali zahvaljujem se na pitanju, pošto ću sada proširim odgovor, znači, jedno od pitanja je kako se SAP uči. Da li može sam čovjek da nauči SAP? To je teško, gotovo nemoguće. Znači, mora da se radi nekako institucionalno, morate da sarađujete sa SAP-om i SAP-ovim partnerima. Način da postanete SAP konsultant je da završite SAP-u akademiju koju je kolega pomenuo. To je 5-6 nedelja, vrlo onako, kako bih rekao, oštro kursa koji je teško izdržati, ali nakon toga imate stvarno ostaje. Da bi sad postali SAP konsultant, vi morate da imate iza sebe bar jedan ciklus uvođenja jednog rešenja koje traje nekoliko meseci, tako da bi to bila kao neka vrsta specijalizacije. Znači, morate da to savladate, da imate neku specijalizaciju i onda ste kvalifikovani da budete takozvani junior konsultant. Kada, kao i u građevini, što nisu svi projektanti ovlašćeni da potpišu rešenje, kada prođe i taj juniorski status u još 1 godina, onda smo prilike kvalifikovani. To je način, teško je postati SAP konsultant. Ali imamo ohrabrenje, zato što je obuka jednog čoveka koštala, kad sam ja pošao SAP-om da se bavim, 50.000 maraka. Toliko je koštalo da vi postanete konsultant koji to da radi sa akademijom u Beogradu i sa sadašnjim, to se smanjilo, ne znam, sad to iznosi 5-6.000 evra plus učešće na projektu gde se očekuje da vremenom vi dajete neki doprinos. Ako ste akademski obrazovani, posle određenog vremena uključite se u priču. Tako da je odgovor, postoji, znači škola u Srbiji, kursevi se održavaju, ali ne redovno ako nema dovoljno polaznika, a kome se strašno žuri danas, može da se školi po svetu, a onda su cene ove više koje se jako nema preto. Stvarno nije bilo pitanje o tome, recimo, arhitektura, kako je sad pisan, i koji su alati i tako dalje, ako ima tu nekog. To sam naravno preskočio, hteo sam biznis da se orijentišem, ali sad možete u diskusiji to da pitam nekog hoćete. Evo, ja se izvinjam što sam kasnije normalno mi na fakultetu inženjerskog menadžmenta i na računarskoj informaciji dosta se radi. Normalno i predmeti na masteru i na doktorskim studijima koji su vezani za poslovnu inteligenciju i čak smo imali na doktorskim studijima prezentaciju šta SAP za oblast strategijskog menadžmenta nudi i ono što je, čini se, vrlo bitno, čovjek volio malo vidjeti, vidim da su neka rješenja praktično ide prema metodologiji lokalne Kaplana glavnog Kaga i ne znam sad dok je sad u tom dijelu odmakao i da li se može izboreno sad, recimo ja za studente, pošto predajem strategijski menadžment, volio bi da koristim demo verzija i bilo kakva verzija koja može naše studente da uvede, da ih pripremi, da sutra mogu lakše ući kakva je tu proces, kako imamo malo teži proces, da se može izolovano posmatrati, da ne mora sve Hvala vam puno što ste došli da na ovakvu prezentaciju napravite jedan uvođaj praktično za naše studente i za profesore, jer praktično ono što su danas čuli, to je ono što htjeli ne htjeli naši studenti u razvoju svoje profesionalne karijere moraju da savladaju, pogotovo vi koji se bavite ne samo programiranjem, nego koji ćete raditi danas sutra, ne samo u kompanijama srednjeg nivoa, nego u velikim kompanijama i tako dalje, tako da zaista smatram da ova saradnja koja je krenula danas na dan,
Teoretsku izuzetno zahvaljujem što je uspostavio kontekst i što razine. Ja se nadam da ćemo imati rezultate i koristi da će biti za sad, za ovaj deo za Srbiju, ali da će biti za naše studente da imamo zajedničke interese. To pitanje malo prvo. Evo, prvo da još jednom se zahvalim na toj prilici da se predstavi, da pokažemo. Svakog ima saradnju sa univerzitetima, uključujući ovu priču po licenciji, a još neki kolege treba da se uključe, zna profesor Marinić, da još jedan naš kolega koji je zadužen za licence. U načelu, znači sad podržavamo i jako mnogo saradnju sa univerzitetima, mi u Srbiji smo resursima ograničeni, tako da, da kažem, saradnje će sigurno biti, moramo naravno voditi računa o našim mogućnostima, ali smo jako raspoloženi, što smo evo dolasno pokazali. Pa dobro, možda možemo da podelimo oko na vaše pitanje, znači ova priča strateško upravljanje i ovo taktičko. Znači, ovi projekti koji smo pričali, mi smo govorili o celovitom uvođenju u kompaniju i oni se mere 18 meseci, ne znam, 9, 12 i tako dalje, ako bi se uveo samo deo strateško upravljanje u preduzeću koje nema sad, to je takođe moguće i ti su projekti obično vezani u poslovnu inteligenciju, to je ako i vi znate, oni su kraći, oni mogu biti 3 do 4, 6 meseci, znači balance scorecard ovi 6 meseci, zavisi šta se uvodi, znači ti sad korelati to naravno podržavaju. Od SAP-a se može dobiti software, a mogu se dobiti i određeni template, znači polugotove rešenja, ali u sferi poslovne inteligencije je tu važno jako poslovno znanje. Znači, u SAP-u uglavnom ta rešenja ne uvodi sam. Ne uvodi sa partnerima iz biznisa, jer mi procenjujemo da je tu prioritetno znanje neinformatičko. Kako se posluje, to mogu biti univerziteti, to su konsultantske kuće, ne znam, u istočnoj Evropi, recimo Deloitte, konsultantska kuća je najveći partner za to. Zato što se to onda svodi na poslovne procese, sam rok uvođenja je kraći i ovdje trenutka kada vi napravite scenariju i sprovedete ga kroz alat za poslovnu inteligenciju, vi ste faktički gotovi. A kod ovoga klasičnog uvođenja gde se obuhvata cela firma, traje. Ovo što je Željko rekao, meni je jezika bilo, onaj business blueprint, kako mi zovem. To je u stvari u klasičnom, starom načinu projekta. Samo nemate projekat, nego imate neku vrstu gap analize i samo kako će se proći jer projekat je gotov. Znači, kada budete sad, nemate model, znači model takav nebitno, to je već rešeno u SAP-u, ne gotov software, ali model procesa imate i taj deo što imate. Eto, imam još pitanje. Ako nema, ja bih iskoristio priliku da ima rektora univerziteta Singi Dom, profesora Stanišća, koji vas isto mnogo pozdravio, ne želeo da pristuje, nažalost, obali se nisu dozvoljeni, da izrazim zadovoljstvo u ime studenta i profesora, da smo zaista pristupali jednu izvesnu, ne samo divno obrazloženoj prezentaciji, nego i veoma korisnoj prezentaciji za poput naših studenta, a normalno mi verujemo u naše studente da će biti dosta eksperata koji će moći raditi za SAP i za programe, a videli smo ovaj primjer koji ste vi navodili i nastavnik SAP-a, koji je nastavnik Microsofta, pa i drugim firmi, da je uvijek bila hrabrost. Bez poverenja u sebe, bez vere u sebe, bez hrabrosti nema. I uvjeren sam da će nas studenti koji iskoristiti, mi vam zahvaljujem i gospodinu Radoševiću i gospodinu Ančiću na ježnju hvala korisno za nas predavanje i uvjereni smo da ćemo raditi načine saradnje sa ovakvom značajnim svetskom prošlom, a studentima naših zahvaljujem